Više ove dvije, ove su sve zaradile. Mene zove se bijaš za vikend, idem bijen se. Ne pitam za cijenu. Znaš, to danas ne radi. Danas prvo što ih pitam je cijenu. Misliš ti da je mojoj ženi lako kad vidi orangutana mene na steroide koji skida 15 kila za meč i treba da se bije s nekim lupam čečenom. Znaš da će biti krljanje. Bukvalno sam uzeo telefon, nazvao oca i majku, rekao ja u školu više ići neću. Božo Trokut je zlikovac. Božo Trokut, alo. Pošto toliko nije za jebanice, vjerujem. Da li mi je pomogla država? Ne, sve sam sam, iskreno. Ja u UFC mogu samo na TV da gledam. Ovo je sve bilo odrađeno zbog toga da ja sad prebijem i Lemija i Pejića i da ja i Panči radimo trilogiju. Jednostavno. Napunit ćemo Zagrebačku arenu. To stvarno bilo? Ma da, fake, sve ti je namješteno. Recimo, imao sam situaciju, sam otišao, završio u zatvor. Bio sam kratko mjesec dana. Zbog Kalaša. E, zbog Kalaša. I onaj, ja sam sebi rekao, ja se ovdje vratit neću. Ne, ne. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Davkasta, dobrodošli u specijalnu epizodu Davkasta, onu novogodišnju, kako bi vam se zahvalili za sav ovaj period koji pratite, gledate, znate da uvijek mora neki specijalni gost, znate da mora neka dobra zajebancija, a da se ne trudim puno u uvoda zato što čovjek sam, kad ga vidite, sam se uvede u emisiju, sa mnom danas u studiju Vaso Bakočeć. Ćao brate i dobrodošao u Davkast. Hvala brate, bolje te našao. Mi jebote, ja mislim da sam ti obećavao ima jedno godina. A, i rekao, rekao je više, moramo klinica da ga ispali. Ja kad nešto obećam, ja ću istina, to ispuniti. Istina, majke istina. Mi, vas da tako, a i znaš što, bavimo se sad istim poslom. A. I ne bi, čutra zamisli mene neko ispali ili nešto, ne, ne ispali, nego lupan, doću. Ja ako sam obećao, ja stižem. E, aj kad si to već, onaj, mislim, doći mi svakog na temu podcast, ali te to već otvorio. Jel se događalo da te ispale gosti na snimanje? Za sad ne. Dobro, za sad ne, ali sam sprema na to. Vidi, može se svašta desiti. Mm, može čovjek krenut, imat saobraćajku i pozlit mu, ko zna, može biti hiljadu primjera. Tako, tako e, da. Evo ja ti kažem sad, od ove nove sezone što sam startuo i snimao, ja ne znam da sam ja, da nije neka dogodovština bila dok, znači, dok mi gost dolazi. Ili ne znam, zaglavi se lift, ili evo, u slučaju ovako, garaža na zajebaje. Ili, znači, ali mora neka dogodovština se dogoditi da bi meni kompletan podcast bio. Jes, ludilo. Rekao sam da nisi, ono, da nisi čest u Sarajevu, bio si prošle godine na ljetu, je li tako? Jes, bio sam ljetos, imao sam smrtni slučaj je bio, prijatelj, onaj, izgubio oca, pa sam morao doći, jer te ljude mnogo volim. To je, i sad sam bio baš s njim i posjetio sam i njegovu familiju. To su ljudi koje znam cijeli život. Jer ono, kad je bio rat, oni su se preselili u Crnu Goru i mi smo ono, iz pelena smo zajedno. Ja, tu ste i do kraja ćemo i bit. I to su ljudi koje mnogo poštujem i to moram. To mora sve da se ispoštujem. Lijepo je to čuti. E, i onda sam rekao, tebi doću, hoću njih da posjetim i rekao sam ti obavezno ću doći do tebe. A htio sam doći prošli vikend da gledam FNC, ali nisam se mogao. I top je borba, i stvarno je bila puna, onaj, kako se zove, baš je to bilo izgotivo. Da mi reci kad smo već kod Sarajeva i ti ljudi kažeš, ono, odšao jest će vapi do Zmaja, yes. Publika navala, možete yes. slika. U Zmaji smo bili, rekao si tu kod Avaza, jel? Onaj, prvo će vapi su bomba, top. Ona, mislim, nema ođe lošeg ćevapa, u koju god da smo otišli, onaj. Ali moram ih pohvalit, usluga vrhunska. Nema, svaki konobar se slikao sa mnom i počeli ljudi da ulaze, ovaj moj drug u šoku. Mene zna cijeli život. Razumijem, ja mu kažem da baš imam publike iz Bosne, jer masu mi ljudi piše, pogotovo iz Sarajeva. I ona, ja volim da ispoštujem sve žive i tako se slikao svima, upoznao sa svima. I ono, baš ođe kad god dođem, ono. Pa to je top stvar, znaš, yes. ono, gdje god odeš, u koji god grad odeš državu, uvijek imaš negdje nekoga yes. za posjet, uvijek znaš da imaš tu publike za šta ti god treba pripomoći, tako da je to opet ono. Znaš šta mislim zašto je to? Oćete ljudi kad neko nije fukara, znaš, kad neko nije gono. Yes. Da sam ja neki nadmeni lik, nadrkan i to, ne bi to tako bilo, znaš. Ba sve ti je energija, faktički, znaš. Bukvalno, kako se potrefiš bukvalno. Ono, poznao bi me neko, ali bi rekao, ma to je onaj, samo bi obrnuo glavu, znaš, ovako, brate, i djeca, i stari, i muški, i žene, ono, ba, malo znaš kako, ja to gledam, i ljudi koji generalno ne prate sport kojim se baviš, dođu, priđu jer su te vidjeli da si uradio neku dobru tu stvar, jer vodiš super emisiju, jer radiš ovo, radiš yes. ono, i ono, daj, hoću imat sliku, daj, hoću pružiti tom čovjeku ruku, zato što ono, ono, znaš, vidim da radi dobre stvari i kvalitetne. Tako je. Pa sad kad sam bio na granicu, kad sam prelazio ovaj granicu, mogu misliti. Žena je radila i kaže,
znam ja tebe, kaže, poznaci mi ti, kaže, si ti sa TikToka onaj. Ja umro svijega. Ja rekao, nemam TikTok, ali rekao, vjerojatno tamo sam ono, kače, po cijeli dan jeste, ljudi jeste. Kače snimke i to. I ona, recimo, tako zna, nije, ne prati borbe i to. To je top stvar. Kad sad pričamo o tim ljudima koji te prepoznaju na ulici, slikaju s tobom, prilaze, daj mi reci koliko je tu, u svemu generalno, ono, kad gledaš sa strane, koliko je predrasuda od strane ljudi, znaš, jer ono, ipak, ljudi te znaju iz krvavog sporta, tako stalno je. Si da genečiš ljude, biješ tako se, ono, u kavezu si ovo, ono, je li ima ljudi koji u jednom trenutku dođu i kažu, pa čekaj, je li moguće da ovo na Evasu s televizije koje ga gledam, koji na meču bude tako sav je. Krva, razumiješ? Tako je, mnogo je toga bilo, mnogo ljudi upoznam i ono, pa se nemam pojma sad koliko kažu, brate, mi smo potpuno imali drugu sliku o tebi. Ali recimo kako sam krenuo ovaj podcast da radim i opet taj internet, razumiješ, Instagram i to sad neke izjave i to vide oni da nije to baš tako, znaš. Mm. Ranije si samo ono pogledao meč, pogledao intervju prije meča i ono stekneš utisak. Ovaj lik se ne pita s glavom, lik je trebao u ludnicu da ide. A sad imaju drugačiji malo pristup i onda kad vide, znaš, vide da sam laganica totalna, sa opušten skroz. To je top. Jer generalno, pogotovo u tim sportovima, onaj, ljudi ono dođu, brate, ma nemoj se s njim slikat, našteći ti, nemoj ovako, nemoj onako. Ali mislim da je tebe taj podcast baš otvorio. Ono. Yes. Ja tebe gledam, brate, kao balkanskog Joe Rogana, jer tebe stvarno boli. Joe Rogan za sirotinju. Ali bukvalno boli te briga, brate, šta će neko raditi, pa, razumiješ? I najbitnije, boli mi ovo šta misle. E tu, ti držiš svoj, ali to je meni prava stvar tako podcasta, razumiješ? Znači, okej, okay, meni dolazi gost, on može, brate, bavit se čime god želi, može imat kakve oči stave, ja imam svoj stav. Tako je. Ja se zalažem za njega, tako ne zanima me šta će neko drugi reći. Najmanje treba te zanima šta drugi misle, to. Vjeruj mi. Jer nema toga koji je narodu mogao udovoljiti. Znači, nema toga. A ne ja. Takav se nije rodio, bukvalno. Ne, vala, vidi, i neće se ni rodi nikad, vjeruj mi. Šta god uradiš, uvijek će neko brate, ne znači. Ljudi ti traže grešku. Oni ti traže grešku. Ja lupam, pobjedi meč. Ha, super je to, ali ha, protivnik mu je bio kanta. Dobar protivnik, ali bio je povrijeđen. Nije bio spreman kako treba. Mm. Oni će samo da nađu neku grešku. Tako da. Osvrnemo se na tu temu, ali bi ja volio, znaš, standardno, ono, kako ćeš drugačije ići po etapama ako neš od djetinjstva početi. Od početka. Od početka, gdje priča počne nego od samog početka. Znam da si bio ko mali problematičan, znam da si volio da se šaketaš, udaraš, tu si danas gdje jesi. Yes. Daj mi reci kako je teklo tvoje školovanje, ako si uopće istigao školovati od sa strane svega. Jesam, ja sam završio osnovnu školu u Crnu Goru i onda sam se preselio u Beograd da igram fudbal. Tamo sam rastio srednju i onda sam počeo baš da pravim probleme, jer to su te godine. Mm-hmm. 16, 17, 18. A gdje mi reći ovo, stalno to pričaš da si pravio probleme, da si ono uvijek bio u nekim konfliktima stvarima. Je li to bila tvoja osobnost tebe kao osobe ili je to bilo možda povlačenje od strane društva? Ej, hoću da se uklopim u društvo, da budem cool, da budem dobar. Jer pretežno to danas klinci rade da bi se ono, naš, udomaćili u neku grupicu ljudi. Znaš, ako ti ja to gledam, ja mislim da sam to... Kući nisam smio živ da se čujem, znaš, majka mi je jako stroga i majka mi je, što ja kažem, jako zajebana i onaj, i nije bilo kući zajebancije, znači kući sam bio mali od makova zrna, znaš, i onda dođe škola i ja puštim sve iz sebe. Naopak sam bio, jednostavno, zašto je to tako, ne znam, mene je sramota danas, većinu toga što sam sve radio, jer sam bio, ono, baš smo i ti pričali, dosta boraca je ušlo u sport jer ga je neko maltretirao, a ovdje sam bio ja koji sam maltretirao, ali nisam ja samo maltretirao slabije, ja sam napadao, više mi je bio gas, što kaže Desinger, da probam da napadnem nekog velikog, znaš, nekog krupnog, recimo dođe novi u razred, ono veliki, ono, da li mene to iskompleksira u tom trenutku, ja odmah hoću da se s njim oprobam, znaš. Sad, mene, znaš, dosta i kroz ovaj sport, kako sam hrabar i to, ja mislim da uopšte nisam hrabar, mislim da sam više poremećen. A ja te baš pošao pitati, je li to bila hrabrost ili ludost? Ja mislim da je to bila ludost, znaš, jer, znaš šta je hrabar čovjek, to drugačije su, drugačije te on stvari onaj, radi i drugačije stvari se gleda na to, ali... Nije to bila hrabro, sigurno. Jesi li bila... u nekom trenutku možda bio ti slučajno izložen vršnjačkom nasilju? Jel ti kad spopalo tako nešto? Iskreno ne. Iskreno ti kažem. Ne, ja sam više bio druga strana i kažem ti, sramota me toga jer bilo je, vidi, bilo je to fukara koji su to zaslužile. Mm. Ali bilo je momaka koji to nisu zaslužili, ali nisam ja sad radio, ne znam što. Ali ono, da. Bio sam jako nezgodan. Što mi kažemo, delikvent. To, provociram, dobacujem, znam i udarit. Većinom sam udarao prvi, naš, ono,
Ne znam zašto je to tako. Vjerovatno ja mislim može, da to što ja gledam, kući nisam kad tako priča hiperaktivnost moguće, možda. To definitivno. To definitivno. Ja znam i kad sam fudbal igrao, nisam ja bio klasičan igrač, ono da će davati golove, asistirati to. Ne, ne, ne. Ja, moja uloga je bila da povrijedim nekog, da ga dođem zadnjih 10-15 minuta, bio sam defanzivno jako dobar, bio sam da srčan, borben, i ja sam valjao da nekome ono što se popolno kaže slomi je okine mnoge. Jel ti bio u obitelj prije u sportu, u smislu MMA, borilačke vještina, neko da je bio sličan tebi ne. Na taj fazon? Ne. Jel mogu, ozbiljno? Moj, meni otac danas kaže, on je pomalj otac pomorac, njegov otac je bio inženjer, kaže ovaj kreten se bio u kave za para, razumiješ? Ja mu kažem, jebi ga tata, drugo je vrijeme. A, drugo je vrijeme, ali nisam tako imao nikoga. Ali to je golemo, kontam da nije neko možda djed, ajde, ono tato kako si pričao pomorac, kontam i nije, ono, pretpostavljam smireniji to, čovjek, totalna suprotnost. Yes, totalna suprotnost. Sad možda je on ovako, ono, isto temperamentan i to, ali da se bavio neko time, ne. Meni je sve što sam pronašao sport. Jer ja da nisam pronašao sport, skrenuo bi ja brale slitice, znaš kako. Ali to čujem dosta puta od sportaša i drugih ljudi, znaš, da ih je sport baš izvukao iz tako neke stvari. Ili su bili, ono, znaš, hiperaktivni ko mali, pa se tukli, pa su ono, upadali u probleme i onda u jednom trenutku nađu teretanu, sport, MMA, nebitno, čisto nešto da im okupira pažnju da ne bi otišli na krivu stranu. Tako je, ja potpuno se slažem, ja ti pričam za sebe, 1000% bi tako bilo, jer društvo s kojim sam se družio u tom trenutku tada, isto nije bilo baš bajno i sjajno, tako da bi sigurno otišao pogrešnu stranu. Ali eto, da li je sudbina, da li je, ne znam. Ona, pa gledaj, da nije tako bilo, ne bi Vaso danas bio što je Vaso, yes, realno. Yes, i to. Realno gledano. Znam se da si otišao neku i krivu stranu ili otišao, ne znam, totalno neki drugi sport. A ne bi smo mi ođe šedali. Bukvalno, ne bi smo mi ođe šedali. Završio si osnovnu školu u Crnoj Gori. To ti nisam završio. Onda kad sam počeo praviti sranja i po školi sve, ja sam batalio školu. A na koji način batalio? Jesi zvao ono roditelj i rekao kao ja ne želim više? Ovako, bukvalno sam uzeo telefon, nazvao oca i majku, rekao ja u školu više ići neću. Ne vraćam se u školu, sam baš napravio neke probleme. I oni, dobro, polako, da vidimo što, kako. I meni je tata rekao, vidi, ti školu završit moraš, kako znaš i umiješ. I ja sam najviše radi njih, to ispoštovao, vanredno sam završio školu, ali evo, kao da se znao, meni škola nije bila potrebna. Ne kažem da, znači ja ovim klinci u moj klub i to, škola broj jedan, ali meni... Jesi ti u tom trenutku, eto kad si došao do tog, koliko je to godina bilo? Pa to ti je neka bude, koliko je to, 18, jel? 19, nemam pojma. Sa 18 godina Vasu koji je tad, bukvalno mogu slobodno reći, nezreo špica, bukvalno, ono, znaš. Je li imao uopće ikakvu viziju gdje će on sutra u budućnosti biti, šta će raditi? Ne, nula. Samo rekao ja se želim batal, pa je, odem. Tako je, da samo da ne bi te probleme više imao, sam imao. Ja sam pravio te probleme, znaš. I onda sam se posvetio fudbalu. I onda sasvim slučajno sam saznao za MMA. Probao jedan trening, navukao se i otac sam u salu preko 15 godina. I tu si ostao i tu radiš stalno. I najbitnije je ti istrajati, znaš, u čemu god, čime god da se baviš, moraš istrajati. Jeste, ljudi baš pokleknu na prvim, ono, generalno stvarima, znaš. Evo, aj sad uzmao MMA, nisam, kažem ti, ono, pričao smo izvan kamera, volio bi da sam ga mogao trenirati, da ja treniram, ali ne mogu radi očiju, ali ono, dosta ljudi, nemam pojma, prvi lomovi, prvi gubici u tim nekim onaj, amaterskim mečevima, i odmah pa kao, znaš, pa šta ću ako sam izgubio amaterski meč, pa gdje ću ja ići za profesionalno? Znaš ti, koliko sam ja ljudi, koliko sam sad toga nagledao, znaš ti kakvih je talenata prošlo kroz tu salu? Kaki ja, Savo, Ilke, to je smiješno. Mm-hmm. Kakih je tu talenata bilo. Ali, ne mogu se nositi s pritiskom. Lupam, danas ti izgubiš, tebe masakriraju medijski. Izuvaju te svi. Istino. Samo čekaju da izgubiš. I znaš, treba se iznijeti s tim pritiskom. Ne daj Bože, izgubiš u svoj grad. Ja sam sad izgubio u Beograd. Znaš, šta je tvoje, meni, ne, šta ne, je ne, meni ne, jedno 4-5 dana stizalo? Vjeruj mi. Ali ja... sa liko i to lagano prima sve. A stvarno, evo sad, i da nisi tu u studiju i da me neko pita, kao i u sportskoj sferi, ali evo sad skrenuo i taj neki influencer život, neko koji je toliko bio puta izložen takvim stvarima, tako ono, je. Medijskom linču, a da ga je tako, ono, lagano prešao, kao da nije postao ništa. Je. A pretpostavljam da si sa strane kući prolazio takve tegobe u glavi, vjeruj takve mi. Tegobe s vjeruj ljudima. Vjeruj mi, nije lako. Nije lako, naš, vidim, brate, neki žohari me prozivaju. Ne prozivaju, vrijeđaju, brate, ono. Mm-hmm. Najgore, razumiješ? Mm-hmm. I onda ja samo pomislim, ništa ja tu učinjeti ne mogu, ništa ja to promijeniti ne mogu, taj meč sam lupam izgubio. Ma i meč koji pobijedim, mm-hmm.
bije kante, bije kese, bije ovo, bije ono, namjestili mu. To mi je najjača priča, da mi namještaju meč. To mi je najjača priča. I možda ove lošeg protivnika, prebit ga, završit ga, ali to nije namješten meč. I on vas da ima šanse, jel tako? Onaj, ali kak i ja se nabazirem na to, iskreno ću ti reći, nikad mi se nije desilo mi uživo neko nešto. Jel da? Nikad. Ja vas dostavljam i adresu kluba i gdje sam, išao sam, možda dođe. Realno, imaš na internetu, mora bi ovdje. Možda me nađeš, vidi, mene je lako naći. Dođi, baki, kako doćeš. Ali nema ih, ne dolaze nešto. E, to me je zanimalo, znaš, jel dođe neko i stvarno tako kako te ispljuje na internetu da ti dođe uživo i da ti kaže. Ja bih mu rekao svaka ti čas. Majke bih mu rekao svaka ti čas, bar si mi u facu rekao. I onda ga... Normalno. Ako bude bezobrazan, jel, ako mi kaže ono, lupa, sad dođe neko... I ono, svi našo, ono, svi imaju mišljenje. Ima li neko da te baš ono dobro ispljuo, nebitno iz medijskog, slobodno reci, iz medijskog svijeta, iz komentara, i da je onda došao upoznao ti rekao svaka čast vas, pa riješio sam. Da se šetit, ne mogu se šetit, jer ne bi ja da me lupam neko napljuju, da ga ja sretnem. Jel da, ne bi ti sad pustio? Ne bi on imao prilike da meni pruži ruku i to. Ja. Ne bi je bilo odmah, znaš, imao sam takih situacija. Primjer ću ti dati jedan. Kad sam se borio protiv Stefana Zvijera, on imao nekog menadžera. Valjda moj menadžer. Ja. I taj lik me pljuo. I ono, nije me on vrijeđio mi familiju i to, jer bi mu onda na kuću otišao, to ti odmah pričam, ti kažem lagano. Srao je ono, meču srao je ovo. Ja. I onda smo se srali u Podgoricu. Ja ga zapamtio, jer sam, tad je Facebook bio aktualan. I on meni zdravo. Zdravo, a? Vidi, ja htio da mu... Kič mu slomim. Nije on. Ja rekao si ti taj. Jesam. Pa si ti ovo pisao? Nisam. Kako nisi objasnio? Ne razumijem. Bukvalno. I onda vidim da je to Pacov koji se tu bori za svoj život od stresa. Razumiješ, ovi me tamo razdvajaju. Ja ispadam budala. Umjesto da guvatim, da ga odvučem u ove cena šamara. Mi završim priču. Ali opet neću nikto da radim jer ja nisam kriminalac. Ali neke stvari... Ne možeš, brate, ovo su... Pitbullovi, nije ovo futbal, jebo te, ođe se dolaze likovi, nije ovo zajebancija, znaš, nekoga vrijeđaš, napušavaš, govoriš mu da je cava, da je ovo, da je ono, brate, iskompleksiramo se odmah. I onda vidim njega, lik je menadžer. Menadžer, znaš koji menadžer ono? Ugle. Menadžer ugle. FTJ lige, razumiješ? 16. I onda, znaš što za mene kaže, mogu, brate, da pometem pato sa njim. I onda imamo problem. Bukvalno. Samo napraviš, a on sebi napravi problem. Sebi, znači... Mislim, napraviš ti sebe što ćeš ti sebe, znaš, eto kažeš ti sam sebe, praviš budalom pred ljudima zbog takvih stvari. Zbog idioti ljudi mi kažu, mate, šta ti je, ono, lik je ono, žohar. Ali to mi je najjače, znači, menadžeri, treneri, baš sam sa Splazibatom pričao, koliko su treneri generalno iskompleksirani. Hvala Božu Trokut, moram ja to reći. Čako je, Božu Trokut je zlikovac. Božu Trokut, alo. Božo Trokut nije zajebancija, vjeruj mi, ono je djavo. Svašta prije. Ono je djavo. Božo Trokut će ti napraviti lažan profil i usreće te. Znaš šta radi Trokut? Alo, te najče. Bađur. I to ste htio reći. Znači, menadžeri, treneri, nemam pojma. Vi šta se vi javljate? Lupam, bijemo se ja i ti. I javlja mi se tvoj neki menadžer da mene napušava. Druže, ko si ti? Ja se bijem s tobom. Tako je. Šta hoće on? Istino, tako je. Samo me smara. PR služba. On se ubacuje on ovo, ono, brate. I onda se sretnemo, ja mu se izbečim i onda kukulele. Kao Vaso je lud. Ja. Vaso lud. Vaso reaguje. Da. Ali vjeruj mi sve manje i manje. Jel da? Vjeruj mi sve manje i manje. Kako i djecu imam. Kako vidim da se to ne može iskorijeniti. To mi je golemo. To tako funkcioniše, znaš. Ali, ono, desit će se, kao za sve, tajming loš. Naiće na mene kad sam neraspoložen, jer imam te prebačaje, da li jebi ga od korišćenja anabolika godinama, da li od udaraca u glavu, do ko zna čega. I, brat, imat ćemo problem bez veze. Jel ti nekad, ono se, a pretpostavljam da je napuni, znači, bukvalno, ono, samo što ne eksplodira, onaj mehurić i da na nekoga... Kako ne? Kako se kontroliraš? Daj, savjet, evo, ime svima, bukvalno. Izbjegavam, znaš, lupam, ne izlazim po klubovima, ne izlazim, da, ja da, ti pođem u restoran, ručam i ćao. Znaš, kad bi ja počeo da izlazim i to, vjerojatno pijan i ono, mislim, teško bi provocirao te neko ko me zna. To što zna, jebi ga ovaj se lik bije, jedno ako ima neko oružje sa sobom, drugačije ne može riješiti problem sa mnom, to mu je sigurno. Da. Ali baš, evo, kažem ti, na ulicu nikakvih problema nemam i to, jer izbjegavam. Saobraćaj isto, izbjegavam. Jebo te, aj plazima se sad vozimo. Neki lik s kombijem, nešto se, brate, mršti, svira, ono. Mi se smijemo, brate. Ja mu kažem, pa jebo, zamisli da mu izađemo ja i ti.
Njih je dvoje, troje radnika unutra bilo. Pa na kombi ćemo mu nakro ovo krenuti. A gore mu je bolje interventno da proziva pet onih policajaca. Oni su bar manje opažni postali. Brate, jebote, razumiješ, još vidiš nas. Možda on ne zna ni ko smo, ali vidiš nas, brate, da nismo, da nismo neki teletabisi jebote. Ono, plazu, glava, ovolika, maca. Gorila čovjek. Ja nisam znao koliki je čovjek. Eto koliki je preko kamere, tek kad sam ga vidio uživo koliki je. A sad se još dodao kila kako je ono bio s rukom. Oh. I naš. I zamisli onda lupam, ali ajte, on je nervozan. Ko zna šta mu je, brate, naš radi tu, nervira se. Nema pojma, komšija mu izjebo ženu toga, drka ga to cijeli dan. Smiju se ođe psovati, inače. Smiješ, odlično. I naš, on je nervozan. I zamisli da on spuštio prozor, mi je rekao, jebem ti, nema pojma. Na mi djecu nešto, ili da su mi djeca pozadili, brate, vidi, kraj. Vjeruj mi. Masakr. I onda, brate, masakriranje. I onda ja u stanicu, on na popravku. I kuku, i zašto, brate, ni zašto. Ni zašto, tako bukva. Ja sam ti lagan, ali ono, ne daj Bože. Ali se naravno, neko... moraš svoje fitilj imat, je bajega. Iskreno, ono... samo da imaju kakav nož, to im je smiješno. Jedan da me zvizne u grlo odmah. Da me ubode nožom, brate, adrenalin skače, ja to osjetiti neću, ja ga dokopam. Rastrgnuću ga. Tako da, ja izbjegam, a bukvalno. Ono, čuvaj. Majke mi nije zajebancija, ja ne znam, su li ljudi svjesni. Tu ti jebote te bio profesionalni borac, ja radim svaki jebeni dan 15 godina, razumiješ? To je jebena stvar. A znaš šta, gledam nekako sa strane, sad ovo kad pričamo o prometu, sad da sam u tvojoj koži, profesionalni borac, i evo sad uspoređujem sad kad sam putao ovom studiju, ja sam prije sat vremena, brate, pošao s jedne relacije, no odakle do studija, znači, i nije problem, ajde je sudar negdje nešto, nego, brate, ljudi ne znaju skrenuti u lijevu, udesno, razumije. I ja da sam na tvojom mjestu, ja ne znam kako bi se ja mogao kontrolirati. O, ja sam ti lagan, jer mene je dosta trening, me dosta naš, olad. Znam da ti pravi disciplinu, ali opet... Jes, ali kad ne bi trenirao, jer ja sam prirodno, imam kratak fitilj, i onaj prirodno, zajebano bi to bilo, iskreno. Pošao sam te pitati, uvijek mi je bilo u fazonu da mi neki profesionalni borac kaže koji tipovi ljudi ulaze uopće u foru MMA, borbi i ostalo. Jesu li to ono tipični likovi što čujemo na televiziji? Bio sam siromašan, loše sam odrastao, bio sam na ulici, pa sam ušao. Ili ima čak i ljudi koji su ono, podržani bili od roditelja, bilo im komed, tako mlijeko, ono, tatin mezimac i princeza je. I odjednom ušao u takav sport. Sve zavisi, ali danas imaš svega. Lupam sad, to je još od ranije, BJ Penn, kažu su njegovi bili ono milioneri, on je brate ušao u taj sport, ostavio je takav trag, ono, svaju UFC pojas, ono, top level. Znaš, priča je, rich kids shouldn't fight, znaš, kao, bogata djeca, ne, ja mislim da je to potpuno pogrešno, ja mislim da je sve mindset, znaš, ne moram ja sad biti siromašan da bi ja uspio, tako mislim, je. Ima smisla, ću ja da grizem više. Ali ne mora znaći, ja brate volim da se bijem. Ja nisam morao da se bijem, e, odmah ću ti reći. E, pa... Meni je otac pomorac, razumiješ, nama kući nikome nije falilo mlijeka, vjeruj mi. Stol, tako je. Tako, da. Je. Tako da ja nisam morao da se bavim ovim stanjem, ja sam mogu naći hiljadu drugih stvari da radim. Ali jednostavno, ja mislim je sarođen za ovo i ja ti ga ne bi ovo sad zamijenio ni zašto. Ne znam koje pare ti meni ođe da daš. Jel da? A džabe. To je ušlo u krak. A nema, to tako funkcioniše. Ja bez toga, ja se izgubio ni slučaj. Kad smo bili spomenuli detinjstvo i sad si ti spomenuo, znači, i da si bio podržan u smislu od roditelja, da nisi morao to raditi. Za sve. Tako je. Daj mi reci, je li u jednom trenutku kad si odustao od škole, kad su roditelji rekli moraš zavrti vandrno, ulaziš, ono, krene se sviđati MMA i kavez općenito, jesu li roditelji rekli nemoj sine to raditi, osramotit ćeš nas? Krstili se, rekli šta, kak je borbe, to ti tad bio Ultimate Fight. Aha. 2008. 2009. Borbe u kavez, najava na televiziju borbe do smrti. Moja majka, vidi, sjeda od toga. Bukvalno, vjerujem. Dan danas oni tresu kad se ja bijem, ne gledaju oni uživo mečove. Tata jednom... Ma naravno da im je teško roditelj stu. Kakvi dje, vidi, ja imam djecu. Posljednje što želim mi se djeca bave profesionalno borilačkim sportom. Posljednje, vjeruj mi. Ti, pa, zato što ti znaš šta si sve morao proći, koliko si, da izvineš, popišao krvi da bi došao do ovoga. Tako, koliko sam dobio batina i svega. I ništa ti ne garantuje uspjeh, ništa. Aha. Nije nikakve dijete, nikakve treninzi s ovim, s onim, ovi, oni trene, ništa ti ne garantuje uspjeh, brate. Evo primjera, znači uzmeš, hraniš se super, ideš sa dijetom, znači skineš kilažu kad treba pred meč, sve ovo ono, dođeš, polomiš ligamente, polomiš ruku, ono, nemate bola nigdje godinu dana kako normalno, treba dvije. To da ne pričamo, dođe meč, ja full spreman, odradio kamp, sve je prošao, vrhunski, prva razmjena nokautiraju te. Recimo, primjer.
spavanje. Dođem, neki meč, polupjan, ne, ono, trenirao svaki drugi dan, nisam pazio što ja dođem, odradi meč, masakriram nekog, ono, nikad bolji meč nisam odradio. Nikad ne znaš kako, ono, bar ja tako... Kocka mi je nekako sport taj. Jes, ništa ti, ono, što odvraćamo se, ono, ništa ti ne obećava uspjeh, ništa. Normalno ti, već su šanse da će uspjeti ako si disciplinovan, paziš šta jedeš, treniraš, spavaš na vrijeme, ne izlaziš ovo, ono, već su šanse, ali ti ne garantuje ni to. Jeste, skačem s teme temu, ali mi je zanimljiv ovaj dio djetinjstva, odnosno način tvog, tvoje discipline, uopće ulaženja u čitav taj proces. Kaš, kroz čitav život nisi izlazio, nisi prolazio kroz klubove, kafane, opijanja i ostale stvari. E, to je zanimljivo, kako? Imaš, znači, u jednoj strani imaš takvo društvo kako imaš, koje te ono, pokušava vući na totalno neku krivu stranu svijeta, i na neki način prečestalo izlaženje, onda dolazi do opijata, rašte ovoga, ono, i to je kriva naravno strana svijeta. Kako si se ti u tom trenutku odobrio, e, ja ne želim izlaziti, ja ne želim opijati, ja želim biti discipliniran i napraviti nešto od ovoga kad sam već krenuo u tu ulaziti? Iskreno, to mi se vas da gadilo. Baš sam bio protiv toga i dan danas sam, ne možeš me nacirat, brali da ti ja odem u neki klub, noć ni to, nema šanse. Eventualno, ako izađem, ja ću pit Red Bull bez šećera. Ili Monster, bez šećera, oni su mi sponzori. Onaj, vode i to. Ja alkohol pit neću. Ja mogu lupam ispoštovat nekoga da nazdravim s nečim. I to je teško prođen iz moje grlo, prođe. I to je to. Ajmo još jednu, brale, nećemo još jednu. Nemoj. Ja sam nazdravio, ja sam završio priču. Nisi nikad napio u životu? Napio sam sedno, kad sam imao 15-16 godina. Molite, kakav vas? Baš s ovim prijateljem iz Sarajeva. Sad smo pričali s njegovom majkom, onaj, te scene. Kakav si bio kad se... Ma dje, bio sam... agresivan ovako. Odmah sam kažu bio agresivan, a smo toliko popili da sam se rašrafio. On, ugasio se. I onda kad se probudio jutro dan, naš moj ime gledaj, ono, retard, debil, vidi ga. Meni tako sam se gad nosićao i tako mi je muka bilo, da mi se tu vjerojatno to zgadilo. I nikad više. Neće, ne bi se... Jer djeca su mi se rodili, a popio nisam. Slave se slave, ma kaki, neće me to vidjeti. Ne znam kakve uspjehe, kakve pobjede sam imao. Neću ja proslaviti to tako, ja ću proslaviti drugačije. Ja pođem kod Ilketa, naručimo pice, palačinke i znaš. Mi ne pijemo alkohol, brate, jebi. Tako je, znaš? Tako je. Ali to je generalno top stvar kad imaš takav način discipline. Tako je. I nema ga svako. Znam dosta sportaša koji to fejkaju, znaš. Ma kao uvijek držim se toga i toga, tako i tako. A tamo iza, znaš koliko isplava snimaka na Twitteru, ono, brate, odvajem. Ma šta ti je, to ti je, sve ti je to, ljudi su čudojedni. Meni se sviđa kod tebe to što, na primjer, toliko si sranja roditeljima napravio u smislu, yes, ono, bio yes, se opio u tom trenutku, ovako, onako, ali nekako kontam kroz tebe, ono, da si ipak imao negdje u malom mozgu, ja ću jednog dana sve ovo njima vratiti na jedan dobar, kvalitetan način, napraviti nešto od sebe i generalno, evo, tako ne, danas i meni bilo. Iskreno, recimo, dosta čujem boraca krenu sa sportom, se boje radi para. Ja prvo što kažem mojim momcima iz kluba, ako mislite ste ođe, a ćete ođete pare zaraditi. Na pogrešnom ste mjestu. Ođe posljednje što ćete zaraditi su pare. Nikad meni pare, slava i to, ja, to je jebiga ca počeo, to je, kažem ti, Ultimate Fight. To je. Meni je samo bilo se bijem. Ali kad se čovjek ne prodaje, kad čovjek čera, kad čovjek iščera na kraju, sve se to vrati. Razumiješ, ja sad najmanje zarađujem od borbi. Pa da, realno. Dođe sve na svoje. Ali ti si monetizirao. Yes, brate, budi realan sam prema sebi. Ti si monetizirao na Balkanu. I ne postoji podcast, emisija, intervju, shorts, negdje, da tri osobe se ne napišu zahvalite se vas i svi borci danas, jer da nije njega bilo, ne bi bile zarade ovakve kakve jesu. Tako je. To je ista priča, samo na drugom levelu za Conora. Mm-hmm. Naš ljudi ga pljuju. Tako je. Ne znaju, a prvo neće da uzme obzir da je napravio nenormalan uspjeh, osvojio dva pojasa. Tako je, kakav god bio napravio. Tako je, prvi koji ih osvojio u isto vrijeme, double champ. I onda jebi ga, darila ga malo pare u glavu, nije mu, nije njemu lako, brale, vjeruj mi. Ako, ja baš pričam s onim drugom, ako misliš da sam ja kao poznac, mene drug pita kao, brate, smara li te ovo, znaš, oslikalo se s tobom 50 ljudi u restoran, brate, rekao, ne smaram, ja sam lagan, ali zamisli jedan, Conor, Habib, ne znam. Zamisli kako ti ljudi funkcionišu. Ma nemam pojma, Djokovic, Ronaldo, Messi. Kako ti ljudi funkcionišu? Znaš, zamisli ti tome momku, on kad se digne, lupam, Conora smo pomenuli, on se digne. Zamisli ti sad njegov telefon.
koje su to poruke, ko njega tu zove, on zove ga neki drugovi ga našli iz osnovne škole, brate, pomagaj, daj, znaju da ima bilione, on je prešao milione, zovu ga tetke, babe, znaš, brate, treba to iznijet sve, razumiješ, ona njega se oslanja sad, 5000 ljudi, razumiješ? Ali doslovno. Jel' tako? Istina. I onda kako da ne pukne čovjek, kako da ne izađe da ne popije, kako da ne napravi neko sranje, to je sve meni normalno. Znaš, ali ono, jebemo mater. Sjećaš li se svojih prvih para, prve zarade? Jel' bila baš od tuče ili je bilo nešto prije da si se bavio nekim skromnim poslom? Poštenim ne. A nepoštenim bila, bila je zarada od nepoštenog, to moram priznat. Jel smijem ja pitati, smiješ ti iskreno o tome pričat, jesi kamatario ikad ljudi? Ne, nisam, nisam. Nije ti padalo na pamet ili nisi imao dobru ekipu? imao sam ekipu, ali nisam ja to nikad. Jel da, nisi ti plaz? to, plaze, znači. Zamisli, plazu ti dođe po kamatu, brate. Onaj, šta si ti htio će stao mi mozak sad? Za uglavnom, ne, prva zarada od borbe mi je bila, sjećam se, 350 eura. Jel to bila prva oficijalna borba? Prva oficijalna borba, profesionalna, aha, pobjeda nokautom protiv Brazilca u Beč, Austrija, 350 eura. I osjećaj, daj mi reci. Lijep osjećaj. Bio se prije toga, znači toliko puta krvario, yes, nakautirao, ovo ono, neću ni da ulazim u to šta sve, jedan borac, mislim, možemo se osvrnuti, ali to je toliko kompliciran proces, i onda dođeš i ono kao, znaš, osvojiš meč, nokautiraš, dobiješ 350 eura, daj mi osjećaj. Prvo yes, sebe, a drugo kad si roditeljima rekao, znaš, ono kao, evo, napokon moja tuča. Zaradih i ja nešto to. Ono, a tata mi se smije, tata imao tad platu 15.000 eura mjesec, ne znam još, ono, kralj. Ali ni, kažem ti, nije mi falilo nikad ništa, meni su otac i majka vas davali i te pare kad su mi dali 350 od meča, ono, ja to pošao kupio telefon, nemam pojma. Znaš, nekome bi to sigurno sad palo, gledamo i mladi borci, ima ih jebiga, borba je naš, ne, mladi su, ne rade, lupa završili su školu, nemaju primanja, roditelji nisu, ne stoje baš dobro financijski, njemu da sad legne lupan 350, njemu je to sigurno mjesec dana da izgura. Tako je, tako je. Mada kakve su cijene, teško da se izgura. Ne znam kako je kod vas ođe, ali u Srbiju je, brate, katastrofa, sve puta... Katastrofa, brate. Ono, od benzina do ne znam, ovdje ti... Sve je skočilo duplo. Još to je, brate, pljačkaju narod, yes, ono, u masovni stvarima. Zašto je to tako, ne znam. Iškreno, meni to... Da bi bogati bili... A. Još bogati. Bogati, da. A da ovi dole siromašni i svi ljudi koji još, normalno hoće da žive, samo dole potonu još više. Katastrofa, moj brat. To će tako biti čitao vrijeme dok... Nažalost, što neće biti bolje, zato što se mi nikad ne ustanemo. I u vas sad bili izbori, brate. Yes. Vam bude, bit će kod nas, bit će ovo... I svaki put ljudi sve isto porade, yes, sve isto, yes, isto, isto. Ista priča se vrti. Samo što ja nisam policist, isto koji ti, nego ti to ne volim, brate, ja od politike odvaljen. Ja ti ovako kažem, ja sam ti politički osakaćen. Ja ne znam ništa. Ja znam ko je predsjednik države, znam ko je gradonačelnik i to je to. Već sad ove ministre, to ja ne znam. Sad mene neko pita, lupam. E, brate, ćeš da glasaš? Brate, ja ne znam šta da... Ono, ti meni sad pokažeš tu glasačku listu, ja znam tu dvoje. Znam ih po imenu i prve, ne znam, ono... Kaki su njihovi planovi, kakva, naš, ne znam, šta će ja? Ja sam, brate, polupan, totalno. Baš to, ja sam ti gostao ovdje kod svog prijatelja Lake, onaj, u podcastu i sad dotakli smo se u trenutku, ono, teme politike, voli on nekad otvrd, onaj, i sad... Prvo što mi je neugodno, ne želim da znam. Tako, i onda sad imaš ljudi, zadržali smo se mi tu kratko na toj temi, i on odmah viš dole komentare, kako mi je žao, toliko mlad momak, a toliko ga ne zanima politika. Ali zašto bi me zanimala kad znam da se ništa ne mijenja, nigdje ne mrdamo, ništa vidi, ne... Vidi, da me ne zanima, nego vidi, meni je top. Ja živim odlično. Tako. Živiš i sa onim predsjednikom koji sam... Tako je, meni ovaj predsjednik odgovara bomba. Što se mene tiče, samo neka on stoji. Meni je top. Meni ne fali ništa. Ništa, ja sam namiren, moja djeca, obitelj. Tako je, ja sam zaslužen za to. A da se ja uzdam, da najjače mi kao da im se promijeni lupan prešljenik, da njima krene bolje. Šta će da vam krene bolje, vi niste normalni. Jel te podržala ikad država u sportu kojim se baviš? Jer ipak si ti, brate, high level gore. Znaš kako, Crna, ja sam dugo ono predstavljao Crna Gora, a živio sam u Beogradu, ja sam počeo kapiram. Jebi ga, Srbija mi daje sve, brate, svi sponzori su mi Srbije, svo društvo mi je Srbije. Moram se odužiti ovim ljudima. Ja se osjećam, ja sam Crnogorac i osjećam se tako, ali brate, rekao, sad ću ja, brate, u Crnogorsku i Srpsku. I tu je bilo komentara, isto miliona negativnih, naravno. Jer, pazi ono, izdao si svoju zemlju. Ovo, pazi ovo, znači izlazim u Crnogorsku, gdje ti je Srpska. Izlazim u Srpsku, gdje ti je Crnogorska. Izlazim u Srpsku i Crnogorsku. Šta glumi ovaj, znaš? Ne možeš im ugoditi. Ne možeš. Ali ja to radim radi sebe. Znači, ja nosim crnogorsku, sam crnogorac,
ali za nju je vezana srpska, jer živim u Srbiju i volim i poštujem. Jasno kao dan. Odličje poštovanja. Tako je, jasno kao dan. Da li mi je pomogla država? Ne, sve sam sam, iskreno. Jesu mi pomogli da me medijski, ono, napravim neki uspjeh, hajde daj intervju. Ali koliko te izreklamiraju, toliko ti izblefiraju. Ma normalno, i to normalno, čim izgubim, ali sve to meni normalno. Ja ne očekujem nikakvu pomoć ni od koga. Viš ove dvije, ove su sve zaradile. Sve su same prije, napravile. Prije, posle mame i tate, ove dvije su sve same napravile, ja ne očekujem ni od koga ništa. Nikome duža ništa nisam, ali nije ni meni tako dao. Kad si te krenuo, ušao u prvi profesionalni meč, koliko je to u tom trenutku uopće bilo realno da možeš ti u budućnost kroz koju godinu živjeti od ovoga i praviti od ovoga par? Smiješna priča. Znači, nije tad na sceni bilo uopće da se nešto može napraviti. Da sam to par. Nekome pomenuo, šamarali bi mi rekli, ali mi bježi debilo. Sad će se biješ svaki, evo, idi radi svaki meč, svaki mjesec meč po 300, 400, 500 euro pa možda i preživiš. A kako ćeš raditi svaki mjesec meče? Mislim, ja sam mogao jedan period to da radim, ali tu je skidanje kila, tu su povrede, tu su kampovi, treba to preživjeti. To je više depresije nego odrađivanja nekog meča. Tako je, meni najviše para počelo donosi to što sam postao sve popularniji, popularniji, poznatiji. Onda jebi ga ovaj Facebook, Instagram i ta sranja. Koga god da su sranja, tolika, ako si pametan, možeš to iskoristiti, jel? I onaj, jebi ga, napravi se nešto. Ja sad kažem ti, najmanje zarađujem od borbe. I ti si ga baš ono krenuo na influencing u smislu svoje karijere. Dizao si društvene mreže, yes. Ali to nas ti one, brate, sve znaš. Sve. A evo ti podcast si otvorio. Tako je. Znači, sve ljude koji te prate na Instagramu, alo vas, otvorio svoju emisiju, svoj podcast. Idemo odmah, naš, gledati. Ne možeš bez toga. Ne možeš ti danas da se prodaš ovaj sport. Mislim, ružno zvuči, kažem, prodaš. Ne možeš naći dobar meč za dobru lovu. Ako nisi neki đavo, ako nisi neki kurac, ako tebe prati 100 ljudi, ne zna niko za tebe, lupam u Beograd, zašto bi tebe uzeo forgač za FNC tako Beograd? Je, nećeš mu prodati jednu kartu. Tako. Uzeću ovog prati cijeli grad. Koga boli kurac, hoće da pobjedi izgubi. Hoćemo, evo, napravit će haos, daj ovoga. Pa realno, danas je najbitnije da prodaješ kartu. Normalno. Šta ćeš ti nekome, ma mislim, ajde, ne mogu ulaziti, nisam imao profesionalni meč, nisam ni amaterski imao, ali opet, da se najbolje na svijetu tučeš. Normalno, koga to zanima? Razumiješ, možda ima neki underground koji se predobro, bolje tuče nego danas ni profesionalni. Ma normalno. Ali nije čovjek praćen, ne može prodati kartu. Evo ti primjer za trenere. Lupa, imaš vrhunskog trenera. On ako nema reklamu, on ako nema Lupa Majka, ako nema Badra Harija, kome će onda dokaži i kako će on dokaži da on vrhunski trener? Tako je. Primjer. Tako je. Ali on ima Badr Harija, koji će to i da kaže, koji će da snimi trening i sve. I onda će ovaj dobio još stotinu djeca od ponedjeljka u salu, tako? Mm-hmm. Sve ti je, brate, reklama. Čabe to, ja sam najbolji trener, ja sam najbolji borac, ja ovoga u salu, ovo. Brate, koga boli kurac? Realno. Realno. Da li tako? Realno. To ti sam imao da sprdamo, to ti je taksi priča kod nas, naš beogradski taksisti. Prvo, kad šedneš, čime se baviš fudbalom, ja sam ti trebao igrati u Inter. Pa sam slomio. Sjebao je, obavezno je koljeno. Koljeno. Da li je ACL ili... Prednje križ. Prednji ukršteni, to. Alo. Ja sam ovako. Pozadim. Naslušao se tih priči. Možda ću ja da budem takav. Šutra budem stari. Neću biti taksista, nadam se. Ali možda budem stari, neki džede pancati. I dođe neki mali, ja se bavim boksom, ja mu kažem, kaki sa bokser bio, ali mogao sam ja bit, samo da nisam imao ludu u glavu. Šta bi bilo kad bi bilo. Evo, šta bilo kad bi bilo. Ma koga boli kurac i luda. Da je trebalo biti, bilo bi tako i da si htio da bude bilo. Tako je, tako je, bukvalno, tako je. Pa, mislim, evo ti nemaš bolje priče nego od tebe, brate, od prelaske iz Crne Gore, vamo, batalio školovanje, tako mlad, ovo ono, brate, pa ti da nisi htio ovo stvariti, razumiješ, ti si želio imao, znači način, u glavi šta, kako ostvariti, poslužilo se, Bog hvala, kockice neke, malo sreće i tu si nije moglo bolje. Nije moglo bolje. Može vas da bolje, može. Ali ja sam zadovoljan, iskreno ne bih mijenio ništa. Znaš, meni danas kažu drugovi, brate, da si malo biro mečeve, da nisi se, ja sam se tukao u sve kategorije, ja sam radio tešku kategoriju. Ali ne bi onda bio psiho, nije to to onda. Znaš, ja, mene zove se biješ za vikend, idem bijem se, ne pitam za cijenu. Znaš, to danas ne radim. Danas prvo što ih pitam je cijena. Tako je. Ne zato što mi trebaju pare. Nisam ja neki milioner, da se razumijem. Mislim, ako je valuta dinar, jesam milioner. to je ako su dinari, onda sam milioner, može. Ali jas, živiš dobro, ali, i, tako, i nije mi potrebno da meni neko lupa glavu za vikend, jer sam nespreman i to da bi se on uzdigo, lupa moći neka promocija, digne svog borca.
Može baki. Šuške, koliko, što, kako? Keš na ruke, odmah banki, to me ne zanima. Nekad pričaju, mislim, Dževad potura kod tome, nekad su oni u Japan tražili pare unaprijed. Istino. Je li bio Dževad u podcast? Nije, ali treba biti. Veliki pozdrav za Dževa, Dževo je kralj, kralj. Dževo, legend. Jel on biš u Sarajevu jebote? Ili je živio ili jeste nešto tako, mogu znači, jeste, a mislim da jeste. Se naljuti, nisam mu se javio. Nemoj se ljuti, Dževad. nemoj nas dirati. Kralj. Onaj, ej, izvini, mislim da on bio rekao da je uzimao pare unaprijed. Da li u Japan bilo neće? Moguće. Top, meni je to top. Pa realno, brate. Jer, brate, meni se dešava... Ta neš ga zajebati. E, meni se dešava me zajebu. Jel. Jednom su me zajebali, ali jednom više nikad. I šta se dogodaj mi ispričaj stvoriti? Pa, situacija, vidi, nije to, nisam sad mnogo iznenadio. I nisu ni mene sad zajebali, ništa strašno, vidi. Ja sam... Ali da te i zajebe 200 eura, brate, zajebu. Problem, znači, ono, nervira. Sjeboje dogovor. Tako je, nervirate. Zajebali su me za par somića, ali toliko me bolio kurac. Na prvo što sam uradio, kad sam došao u Crnu Goru, otišao sam u Kawasaki, kupio novo Kawasaki i slikao im tamo poslao, rekao, koliko ste me opteretili za tih par iljada, nema veze. Uglavnom, dogodio sam borbu bez pravila, golim šakama. To organizuju neki likovi koji su malo iz nekog drugog svijeta naši i to. Ja sam tu Primi borbu Jimmy. Izgubio, lik mi zabadao glavom, svaka čast, kidan kapu, pobjedio je. I oni su tu, u mene bio dogovor keš. Posle meča ruke su mi dali pola, ovo će da pošalju, pa su mi tamo klepali neke procente, neke poreze. Kada ja. Kada je meč bio u Las Vegas, ja. Pa 38% pro, ono, na dajelo. Ne možete vi ovoga da zajebete. Znaš kako ono ide? Jednom, fool me once, shame on you, fool me twice, shame on me. Znači, jednom me zajebi, sramota, a zajebeš me drugi put, mene treba da je sramota, sam glupan. E, drugi put me zajebat neće. Kako će zajeban zajebat? Tako je, kako ćeš ti? Sa stara sam ja lisica. To je ta uvijek. Ali eto, u ono, njima rekao sam im da Bog da vam za lijekove trebalo. Eto tako. Znaš šta je, dosta ljudi koji su nam pojma ušli, aj, ove sezone mi manje sportaša bilo, ono, sad su dosta ti trenaži priprema ovoga onoga, ali dosta ima neki pjevača koji su došli s ulica, ono, znaš, iz tog fazona i ostalo, i dosta njih izbjega je tu priču dječaka s ulice, znaš, načina odrastanja na ulici. Koliko je to uopće realno ono što se danas prikazuje? Jel stvarno taj život na ulici toliko oskudan, toliko težak, ono, a opet kažem ti, ti si imao gdje doći kod svojih, biti s njima tu, prenojni. Što oni rekli, odbacili te, evo, otišao si u Beograd, razguli od nas. Pa bukvalno, zamisli to tek. Znaš šta bi se od mene moglo očekivati? Ne bi trajao do 20. Jer ne znam koliko si upućen, znaš sam Beograd kakav je. Znam. Beograd je jako zajeban. Prebrz grad. Jes, prebrz i baš je. I kako se ti uopće snašao iz prelaska u Crnu Goru u Beograd, ono, generalno? Pa bilo mi je jako teško na početak, jer ja opet bio sam sam. Da. Meni su moji slali pare za stan, da za hranu i to, ali otac je na brod, majke u Crnu Goru. Da, da. Ja sam sam bio, znaš. Morao si znači profilirati ljude, ko, s kim, kako. Tako ne je, smiješ nikoga ni nabos, što kažeš ti, je. A ne smiješ nikome ni bi previše tako dobar. Tako je, tako ne znam s kim poslijam, znaš, Đukci su to, veliki je to grad. I malo pomalo, stari sam ja uličar, tako da sam se snašao. Meni je bilo top, iskreno, kako si me pitao? Za odgajanje na ulici, znaš. I generalno, jel ulica bolje odgaja današnji, ajmo reći, evo i borce i djecu, da ne bi me neko krivo shvatio, nego možda ovaj neki danas moderni način i sustav odrastanja djece, gdje se samo mu se baci mobitel, evo ti sine, haj ti, gledaj tamo, da ja mogu oprat suđe, da ja mogu, da tata može otići na posao, da bude mir u kući, ali evo tebi mobitel. I tomu se djete ko zna šta gleda. Bukvalno, ja se slažem potpuno. Sad zavisi sve. Čovjeka nekoga povuče ta ulica i ostane zauvijek na ulici. Istina, treba se znati izvući. Neko se namaže, kao ja recimo, ja se namažem, dobro sam se namazao, znao sam što, kako funkcioniše, ali sam znao da to nije za mene. Ja imam tu da tražim, razumiješ? Znači, bilo ti je privremeno stanje. Tako, ja sam uvijek sam imao u svojoj glavi da neke stvari, lako sam kapirao, znaš. Recimo, imao sam situaciju, sam otišao, završio u zatvor. Bio sam kratko mjesec dana. Zbog kalaša. I onaj, ja sam sebi rekao, ja se ovdje vratit neću. Ne, ovo nije za kerove. Jesi bio baš u zatvoru ili ono... Sve sam bio, u istragu. Mjesec dana... I šta si radio mjesec dana u zatvoru? Ništa, brate, nas 15... Trening ili šta? Nas 15 bilo u 40 kvadrata. I kakve profile ljudi? Bila je zajebancija. Bila je zajebancija, znaš, jer... Obično te zatvore opisuju, znaš, tučemo se, kupamo se, zajedno, nekako... Vidi, ima slučajeva svakakvih. Da, zavisi. Sve zavisi ko si ti, znaš, da sam ja tušao kao neki šupak koji je pokušao nekog da siluje ili nešto.
Vjerojatno bi meni tih mjesec dana na nos izašlo. Ali ja sam tu ušao koliko ono, mlad, nabrijan, ne boji se nikog, ušao sam zato i zato. I odmah, brate, naš, neće niko, ko će te čačka, što ti ima neko? I vide da sam, na ono što su vraćamo supino, vide da sam korektan lik, vide da nisam neko govno, a to se može lako, to, neke ti ljudima na facu možeš vidjeti. Tako je, na kunem ti se, kunem ti se, ima ljudi na facu i vidiš da su splačene. A ima ljudi koji, brate, dvije riječi s njim vidiš, brate, da je to lik. Ja ti tako nikad problem, onaj, nisam tamo stvarno imao, sve je bilo korektno, ja sam bio mjesec dana i kad se izašao, ja samo rekao, ja ovdje se ne vraćam, ovo za mene nije. Pa, treba čovjek to u tom trenutku kad se tako već krenu tim putem i osjeti. Možda je to bila samo naš poruka od Boga, e, stani malo. To ti je najbolje nešto mi se desilo. To je najbolji... To sam čuo od tebe i od Olivera Ćirkovića. Eto viš. Ti i Olivera Ćirkovića. Znači, a oboje ste napravili to što ste napravili u smislu i dobrog života i kasnije zgradili i okrenuli se totalno od tih stvari. To je najbolje nešto mi se desilo. Mi je to tako trebalo da ja vidim što me čeka, budem li se zajebao. I nešto pita za reakciju roditelja kad su čuli da si... Ma dje, evo, moji su, jer ja ti kažem opet, znaš, moji su drugačije to, nisu tako ljudi navikli na to, znaš, ono su šlogirali se. Ali si bio mlad u tom trenutku, znaš... Mladost, ludost. Batalio školovanje uradio ovo, ono, i još u zatvor, znaš, prebrzo se događa sve. Još, šlag na tortu bilo da sam izašao i da sam počeo se drogiram, ono. To bi im bilo, ja mislim da bih ih dokusurio. Ali šta da očekuješ ti od mladog momka 18 godina, znaš? Sve hoćeš da probaš. Ne. Yes, yes, ali to, recimo i to. Alkohol i droga, kak ima nikad, neće. Jeli? Ne da nikad, evo, vidi. Ta trava i to sam se probao. Ali da, droga, bijelo i to, da šmrčem i to. Djece mi moje, ne bi ti to probao. A znaš koliko te ljudi povezuje da bi... A normalno je povezuje. Pa ti, oni. Lupa, meni su slomili nos, smrskali su mi nos. Ja problema s nosom, peri se. Začu da ja neđe u neku emisiju, šmrkće, hoću duvati im vazduha, a ovaj se klepa. Isto za meni dok... Eto viš, ne klepam se ljudi po nosu, nego su me toliko bili da su mi nos iskrivili, imam problema s disanjem. Čim je crven nos, čim diraš ovako, znači, a ja, brate, imam zadnje 3-4 mjeseca da kašljem ričem, znači 30 decibila ono da kašljem. Brate, i odmah moraš, brate, to su te tipične predrasude, ali opet ti ste to viran ovako, onako, zna, prostavljam da je to normalno. I način i fazu. Nikad djece mi moje ne bi to ne bi, mislim da bi se osjećao kao najgori klošar da krene da poteže, me majke mi. Takav neki utisak imam. Ne bi, i uopšte mi društvo nije tako, kažem ti. Ja sam družen sad samo s momcima, manje više i sport. Pa realno. Da li su futbaleri, da li su borci, da li razumijem. Koliko ti u tim trenutima mogu imati pravih prijatelja? Ne. A, pravih prijatelja je malo. Mislim. Ja sam imao jednoga, nije više s nama, nažalost. Pokojni. Pokojni je 2020. On je trebao kum da mi bude najbolji drug. I poslije njega imam još dvoje, troje tu. Neću ih imenovat, prepoznat će se oni sami, ona, i to ti je to. A i tako i treba. Istina, nemaš danas pravih ljudi. Uzak krug ljudi, ne treba se mnogo naš vezivati ni za koga. Ne znaš ti, brate. Ja to kažem, ja uvijek izbjegajem ljude koji su dobri sa svima. Meni su to najgori ljudi. Splačine. To su kad ulizice. Kad brate sa svakim, čao, zdravo, zna ga, dobar ljubi se, može to, sjest, to. Ma bježi, bole. Ma kaki, nema ti toga ništa, dje, ja ne si lud. Ne mora toga ništa biti. Treba biti korektan sa svima, ali to druženje i to. Treba dobro paziti. Ali pretpostavljam, kroz takav sport koji si se ti i baviš i bavi u onom kroz djetinjstvo, znaš, različite profile ljudi upoznaš. I dosta konekcija. Uvijek si imao djeti šta treba. Tako je. Vazda sam ovako govorio. Da sam se bavio ne znam kojim vidom kriminala, lupa, da sam žuto prodavao. Ovaki govana ko profesionalni sport, mislim da se ne bi nagnuo. Vjeruješ li mi? Jer toliko ođe kompleksa ima. Jer jebi ga, ajde, fudbal, košarka, rukomet, nemam pojma. Ali ođe se ljudi biju. Znaš koje je kompleksiranje ovdje, brate? Strašno. I zato mi je to malo ono, mi je to... Uf. Jel da? Uf. Imam tu par drugova s kojima sam ono iz kluba, Savo, Ilke, s kojima sam ono, da ne imenujem sad još koga, ili da li to je s koga ne zaboravim, ali ima ljude koje ne bi poželio sam upoznao nikad, majke mi, koji će mi kurac. Ali opet šta ja znam nekako... Opet ja se vodim time, trebalo se dogoditi da bi vidio kakvi profili ljudi postoji. Tako je. Zamisli, nemam pojma da u ovoj godini sad, kad si ostvaren čovjek, imaš obitelj, ti upoznaješ takve ološ od ljudi, znaš. Gdje bi bio, šta bi bio, znaš. Ma kaki, sad ja to čitam, vidi kao na skener, imam 35-uću sa godinu, vidi. Ja kad oši, ja kao oštim da smrdi, nemam ja tu šta tražiti, ne zanima to men. Meni ne treba, najbitnija stvar, meni ni od koga ništa ne treba. Ništa. Ja ne moram nikome da kukam, ni zašto. Ja samo probudim taj probudim se jutra, ja kažem, ja imam sve što meni treba. Nikoga ja ne moram moliti zašto.
I mislim da je definicija tog uspjeha i tog načina tvoja laganost. Ja sam laganica. Ti si baš lagan, brate. Lagan i sve, kod mene sve može. Ako ali si ima granca, logično. Tako, ako si normalan. Onaj, i bitno ne zavisim nije od koga. Meni je to top. Ja, meni ti je stres level, vidi, ravna linija, lagan. Pričali smo danas, kažem ti, brate, ja moram točno ono me javiti kad tad tu da budemo da se ja mogu prevesti do točke A do točke B. To si. Je ta što ti ne moraš, razumiješ. Yes. Ovis to tome. Eto, jed, primjer ovom, jedne stvari, to. To kad koliko si sretni u tom fazonu, znaš, ono, ti dođeš u svoj auto, sjedneš, volja ti u Sarajevo, volja ti u, ne znam, malo, Pariz da se odvezeš ako možeš. Sjedneš, voziš se, nikog ništa ne pita. Dok vam ono kad moraš zavisiti od nekoga, pa taman da mu pošalješ poruku, moraš mu poslati. Moraš uvijek biti ono organiziran. Yes. Svaka ti čast za to, brate, kunem ti se. Ono, ljubite, brate. To je baš zajebano. Kad si krenuo prvi put koristiti... kao, kad si krenuo prvi put koristiti drogu? Da, kad si počeo se drogiraš? Ne, stvarno, je li prvi put kao bilo, kad si krenuo prvi put u profesionalne mečeve, ili to je tek krenuo kad prije. Si da možeš napraviti pare, pa onda ajmo se... Ne, prije toga sam ti ja krenuo isključivo iz neznanja. Jel? Guto nas. S čim se prvi put susreo? Metan. Smeće najgore. 20 eura, 200 komada. Dobiješ 20 kila smeća i razumiješ, sjebem hormone, sjebem sve živo, onda posle zakaže meč, skidaj kila, ma strašno. Jel ti utjecalo i na raspoloženje, pretpostavljam? Danas, sigurno. Dosta momaka iz kluba me često pita o tome, znaš, 18, 19, 20, da, sad, sad bi oni već pitaju, znaš, kako još da napreduju. Moj savjet, ne dovatajte ta govna. Znači, za bodybuilding, okej. Okay. Powerlifting, okej. Okay. Strongman i kurci, palci, okej. Okay. Kakav borilački sport je anabolici, to je smeće. Okej, da se uzima nešto za oporavak. Povreda i to. Ako se povrediš, čuta, nemam pojma. Ali ti da uzimaš steroide, da se ja umišićaj, da se nagruvam. A nisi ti zbog toga tu, ti si zbog toga da odradiš tako, dobar fight, da ga oboriš doleno, kautiraš i uzmeš pare i razguliš. Užas, vjerujem, steroidi su... I malo ljudi o tome priča. Yes. I ko što ti je svako rekao, jodo, respekt, logično da ću ja, znači, nema ljudi i nema boraca koji tako otvoreno prema tome pričaju. Stvarno, bez dlake na jeziku o tim stvarima. Yes. A malo se o tome priča, vidi iz kojeg razloga. Imaš borca tog i tog. Tamo neki mališa koji prati to lika. Uf, kako je brzo se izgradio za relativno brz period, kako dobro odradi borbe, sve nokautira sam od sebe, brza regeneracija. I on se nafura na to, razumiješ? I on bez ikakvog znanja o takvim kemijama uzme to, uništi sebi život. Evo ti ga. Ja sam iz neznanja ih uzimu. Ali nešto uništiš sebi. Da bi bio velik, da bi bio jak, da bi bio tvrd, da bi bio bijesan. To. Ne uništiš samo sebi, uništiš svojoj budućoj porodici, uništiš roditeljima oko, uništiš svima oko sebe, jer... Tvoje, znači tvojeg raspoloženja djelovaće na sve ljude oko tako sebe. Tako je. Pa znaš ti kako je meni, misliš ti da je mojoj ženi lako kad vidi orangutana mene na steroide koji skida 15 kila za meč i treba da se bije s nekim lupam čečenom. Znaš da će biti krljanje. Ja sam, brate, neraspoložen. Dosta vremena, znaš. Treba to iznijeti. Mm-hmm. Majka isto lupam. Ali ja toliko sam u tome da je meni to više normalno. I oni su navikli, ono, i ne bi ja dozvolio da nešto oni pate radi mene, znaš, radi mojih... Tako je, hirova, ja. E, a mora da se legne u 10 uveče, ja moram da spavim ujutru, treningimo da sam čuo i to. Toga kod mene nema. Tako. Ja sam laganica. A ima likova koji sigurno to radi. I unište im ti steroidi faktički baš. Primjer ovaj Šlemenko. Da. Sa Silke borio s njim. To je lik koji kad uđe u sobu ti vidiš da je to bijesan lik. Da je to lik koji... Lupa, sam Ilke pričao, ja nisam sad bio s njim, bio sam prošle godine kad Ilke nokautirao, sad kad je ovo izgubio, nisam bio. Možda je trebao da me vodi, ja sam u srećna Majlija. Nismo mogli, su Savo i Krki s njim. Kažu, ne znam, zakasnio neko od kamermana, minut, dva. Ide on, ne jebe on sistem, neće da čeka. Na, razumiješ, zlikovac. Ne smije od njega, brate, se pisne u prostoriju, beči se sudijama. A to je baš kompleks. Zamisli kakav je taj lik kući. Vidi, možda je super, ali ja naš čisto sumnja kad ima lupam izgubi meč. Dođe kući. Prave. Jadna žena. Su... Mislim, neću da pravim. Ja sam naveo da ne primjer. Bilo, tako je, da ne bilo. Ono, ali možda je taj lik totalno gleda. Ima ti primjera milion. Istina. Dođe kući, ne svi obrani, niko živi da se čuva. Kako djeluju ti steroidi? Znači, je li oni djeluju u smislu na mozak da u jednom trenutku ti ne možeš kontrolisati sebe, pa da radiš, znaš, jesu li kao u smislu droge opijata da te ono faktički, znaš, u tom trenutku obuzmu i nisi svoj, ili? Zavisi sve. Zavisi kako uzimaš, koliko uzimaš i zavisi sve kakav ti je život. Znači,
došli. Ako je meni lagodan život, ja ću biti vjerojatno lagan. Ako sam ja u problemu, nemam para, gladan, plus na steroide, pa ja sam lud čovjek. Razumiješ? Ja sam uzimao Vazda, to mi je jedina bila pametna stvar. Ako meni prepišeš 8 tableta, ja ću ti popiti 3. Neću, brate, 8. Znaš, Vazda sam ono, Vazda sam išao i minus, ne znam, puta, ne znam koliko. Znači, ti ako mi prepišeš 10, ja ću eventualno duplo manje. Jel, kod 5. Nas nema doping testova? Po Evropi nema. Onaj, nema. Jel da dosta, generalno kako gledaš, dosta bi ljudi popadalo. Šta misliš? Moje mišljenje. 90% ljudi je probalo nešto. Borlački sport, 90%. Ma i više. Al kad probaš, jel te navuče da nastaviš ili se ipak možeš tu? Ne te navuče ono, sad navuko si se, znaš. Ja. Ali znaš, kad se skineš sa steroida, to se vidi. Prvo, nisi tako mišićan ko što si bio. Hormoni počnu da igraju, razumiješ? Brate, zašto? Aj uzat ću još jednom. Pa lupam, pobjedio sam meč na steroide. Uf, dobro je bilo, sad ću opet uradim isto. Sljedeći meč ne uzimam, paranoja, brate, nisam na hemiju, nisam toliko jak, nisam, znaš? Smeće jedno koje da mogu vratiti vrijeme, ne bi me viđilo nikad. Danas uzimam testosteron, uzimam ildronat, to nije ni steroid, to je neki lijek za srce, ali opet je nedozvoljen, vrsta je dopinga. Ali sve uzimam i sve neke normalne doze. Meni je samo golemo skulio na kućom frajer priča o ovim stvarima, znaš. Ali to je na čemu si osnovao svoju karijeru, brate. Iskreno ti kažem, da se drogiram, ja bi ti o tome lagano ođe pričao. Šta te imam lagano? Šta me ne boli kurac? Može li mi ko što? Ja hoću se drogiram, a ne može mene zaustaviti niko na svijet. Tako. I da hoš prevariti, ja da hoš ovako imam sve, brate, svaku radu. Pođem doma i da se drogiram. Jednostavno, je li tako? Ali kažem ti, moj savjet, nemojte da uzimate steroide, to je smeće jedno. To su lijekovi jebeni, razumiješ ono? To ne može biti dobro. Koji samo, kao privremeno, znači pomoć, a više će ti odnemoć kasnije u realnom sektoru. Znaš, ono, kako skontaš, brate, to kažeš, osušiš se kasnije, budeš ono, bukvalno tužna vrba. Ma koliko ima slučajeva da ljudi izvršavaju samoubistva i to da ono, brate. Ja, da presiju gura ono, ma, brate, LD. Pa, kao pravi od glave. Jer to su vjerojatno ljudi koji su profesionalno bavili bodybuildingom, koji su se rokali, ono, možeš misli koji su to doze. Mm. To je lud čovjek jebote živ. A ti ga staviš ono na malo... I ne možeš ništa od njega očekivati. Lupa, zadnjih 15 dana je na malo mesa, malo šejka, ono, gladan ko pas. Brate, šta ti očekuješ da ludak izbije iz njega? Doslovno. Moj, to je okej. Mislim, okej. Profesionalni bodybuilding i to. Ali borlački sport? Da. Bukvalno. Drugi je vrste dopinga bi za borlački. Ovi hormoni, hormon rasta za oporavak i to i peptidi, nemam pojma. Mildronat, EPO, ima milion tih stvari. Meni je krivo to što vidim, jer ono, znaš, aj dobro, ja treniram u teretani, tu su već, meni je tu loše čak i da djeca sa 17, 18 godina već krenu sa testosteronom, krenu sa bocu. Ja rekao, čovječe... On se izgradio, još nije. Znači, ti kad dosegneš svoj prirodni maksimum, onda možeš. A druga stvar, koja je potreba kad se nikad u životu neću baviti bodybuildingom? A naša ti je to? To je samo meni kompleks, iskreno, moje mišljenje je kompleks. Kompleks i nama je bolest i priroda. Da, vas da tražimo easy way. Što bi ja, brate, pio 500, ne znam, što bi ja pio tonu proteina, trovo se, trenirao toliko da ja mogu, brate, zviznut neku hemiju i da to već bude kako ja hoću. Znaš, easy way. Svi traži. A to što... Varamo, u svemu varamo. To što utječe na muško, jesi na sve ostale stvari. A to mi ne jebemo, dok da se sastavi. Neće mene. Neći. Brate, ginekomastija, razumiješ? Ima milion onih stvari. Ja stvarno nikad nisam imao problema. Vratno sam uzimao smiješne doze, nisam toliko uzimao. A vratno da sam se zvekao, ko što su mi savjetovali, izgorela bi mi jetra i slezina. Ma gore i sve. Nego droga ispade. A moj katastrofa, to ne može biti dobro. Spali. Tako. Ma betončina. I žao mi je što to ljudi danas ne shvataju. Baš sam zato i htio s tobom otvoriti temu jer znam da o tome otvoreno pričaš ljudi. Ma normalno, moj savjet. Kaže, pitaš, nemoj me pitati o steroidima i nemoj o tih stvarima, brate, izgubit ću posao.
Meni je to smije. Znaš koliko ih ima? Ja posao nema, sad... tako ga ja ne mogu izgubiti, boli mi ovo. Ja, volite. Šalim si, imam, imam. Podcast. Ali, ne, ali recimo, evo ti primjer. Znaš zašto neš izgubi? Zato što, brate, evo pa, zato što znaju da ne mogu bez tebe neke stvari. Realno, brate, razumiješ? I tu je najjača stvar. Koga nema, bez njega se može. Može se bez svega, ali opet ono. Recimo, primjer sad, promijenili smo bodybuilding i sve, imaš Miloša Šarčeva. To je doktor. Taj da mi sastavi i da se toga pridržavam, sigurno bi sve bilo okej. Okay. Ja na moju ruku da opet uzimam steroide i to, to je strašno, razumiješ, to je smeće. Ali taj da recimo takav lik da ti, koji je to prošao, koji to radi cijeli život, koji otvorno isto o tome priča, to je već druga priča, da, to da, je drugi level. Jeste, jeste, jeste. Jest. Ali sad ti, da ja i ti, da me, vidite bi neki đuro na ćošak proda metana i to... Šta će nama to, brate? I nabodeš se, brate, ne znaš ni šta će, ne znaš ni pravi metan. Maj, možeš misli, ljekove ti ono vali, on bencedine. Samo da je on uzeo sve pare, taj dan. Katastrofa. Malo prije smo spominjali taj kao limit, sudbinu i dokle to ona može dobaciti, odnosno i dokle možeš ostati zapravo nazadovat. Jel smatraš da ti danas treba možda UFC? U smislu da bi došao do tog, znaš, levela i ono kao ušao u takve stvari ili kontaš ono, brate, ovdje sam tata na Balkanu, tako ću ovdje ostati, jer imaš neki ljudi koji ovdje dosegnu svoj maksimum, razumiješ, ono, ostaću ovdje, zašto? Voli ih ova publika. Dobro im, neke organizacije ne mogu bez tih ljudi, ovako, onako. A onda kad opet odeš, ipak, ono, znaš, mislim, imao si iskustva i sa svijetom, odeš u svijet, znaš, odeš u takve organizacije, opet manje si tu nego što je neko ko traje već ko zna koliko godina. Ja uvijek mogu samo na TV da gledam. Iskreno ti kažem. Jer moj i moje godine i moj skor, sve je protiv toga. Kako su requirementi uopće za ulazak? Pa eto, ko ne zna sad. Mislim, sad su najveći requirementi da si neki kurac, da te prate. Vraćamo se isto. Da UFC lupa. Evo ti kad bi ja mogao doći u UFC. Rakić jutra postaje šampion UFC-a i UFC dolazi u Srbiju. Mene uzmu sigurno za preliminarno neku ugovor. Ali meni će ne ponude onaj basic ugovor 12 plus 12.000. A ja zaradim više na FNC od toga. I onda ja matematike, koji će to meni kurac, ali iskreno ti kažem da se to da će ovaj prihvatio. Jer bi mi bio gas. Tuku sam se i na Bellator, i na KSV, samo mi je ostao UFC, eto, bukvalno, bio bi mi gas. Čisto ali, da imaš u karijeri. Tako je. Ali nikad nisam imao te planove, išao sam se, ja sam, kažem ti, tuku se, volim. Nisam nikad pravio sebi karijeru, sam pravio, ne bi imao toliko borbi i takav skor. Najveća cifra koju si uzeo za borbu? 30.000, malo jače. Jo. Za... Najniža ti je pretpostavljam 350 ovo što si rekao, jel da? Ne, manje sam uzimao. Uzeo sam bio 100 eura za meč. Uzmeš 100 eura, nabodeš nekog drugog. Ne se treba odmah pošao. Uzeo sam 100 eura za meč. Jeba te, kad kontaš dođeš od 100 eura za borbu od 30.000. Veći. I meni to golimo, ljudi to je, plaćaju pazi, da ti znaš kako se tu... Ja, bez sponzora. Svaki meč imaš sponzore, ovo ono. Izađe to fino. Danas, ali to je ranije bilo. A svi početci su teški, znaš kako kažu. Sada ja ću krećem tužnu priču, ti pričam da sam bio jako siromašan i to sam se bolio za 100 eura. I sebe, borio sam se. Ali vidi ovo, sad razmišljam onim ljudima koji gledaju sa strane i sad rade, ne znam, normalan posao u prostitutstvu, rade, ne znam, kod neki trener sa strane, ovamo, tamo. I sad kontavno gleda sa strane, nije uput, ne prati MMA, ne prati taj sport, način takvog života. I gleda podcast i kaže, jebote, živo, frajer, istu kolika i dobri je 30.000. E, zamislim. Ludilo zvuči, ali ne znamo šta se prošao. Šta prođe jedan borac da dođe do profesionalnog meča da ti dobiješ 30.000 eura za taj meč? Evo, možeš li nas malo uvesti u tu priju? Prvo moraš da prodaješ karte da bi te toliko tak platili. Moraš biti neki kurac. Što bi tebi Forgač dao? Lupio sam sad Forgač i FNC. Forgač, ja FNC, neki tu je naš. Lupio sam, tu su naši regije. Ono, što bi on nekome to dao? Kamo taj neće prodati. Kao on je dobar borac. Boli ki kurac dobar borac. Hoće, brate, hoće gleda atraktivnu borbu. Neće gleda smaranje neko. Zašto se Kroata ne može prodati? Nikad se neće prodati. A, istina. Njemu, on će najviše pare zaraditi kad si bio sa mnom. Bukvalno. Ja se bio sa mnom svaki mjesec. Ja gledam te mečeve, gledao sam. On je dobar borac, ali je smara. Dosadan je. Ubi pričom. Udavi. I onda kad krene da se bije, ne smije da se bije. Baš sa mnom nije smio se bije, nego me drži u lžicu. Brate, hoćemo gledamo haos, hoćemo gledamo tuču. Za tango je potrebno dvoje. Znači, ja moram imati nekog, razumiješ? Evo, recimo ovaj, Pejić. Ono će se bije. Vidim ja... To će ti biti krljanje. I to će biti krljanje. Samo mislim da će onda zaspe vrlo brzo, jer ne znam jesi ispravi. Pa otvoreno ja pričam, ja i da mislim da će on mene prebiti, ja bih rekao... Iskreno, šta misliš, kako će proći u meču sa Pejićem? Mislim da ću ga sigurno kautirati.
Mislim da vidio on. Odmah u prvoj rundi ideš ili? Pa ja sam najopasniji u prvu rundu, mada vidio si Kroatu samo šašavi u drugu, jedva je ostao živ. Pejić, ako uzmemo u obzir njegovih zadnjih par mečeva, spavao je sve, mislim, u prvu rundu. Jako je oštećen. Mislim, a možda da... opet njemu igra, znaš, kao u fazonu, jebote vas, on se toliko sad uzdigo, hoće, znaš, diže, hajp i onda, znaš, da ga proba. Vidi, može se desiti obrnuto. Da bude da on za šaraf i mene neči, no mene iskrivi. Nikad ne znaš. Ali ako pričamo realno, mene u glavu još gasili nisu. Ovo je brada, mogu ja primi dosta. Peć je oštećen ozbiljno. A ti kad izgubiš bradu, tu povratka nema. Znači, ako ja i on uđem u razmjena, se bijemo, velika je, znači će on da spava. Možda će on da napravi bolju taktiku. Možda će on da me stisne u žicu, da me drži kao Kroata, da me umori, proboj on da me svuče na zemlju. Ili će onda me presjeći na me prvi nokautira. Nikad ne znaš što može biti. Bukvalno. Ali pričam ti otvorno i realno. Ja mislim da ga nokautiram sigurno. Pa svi se nadamo to. To. Ja svi koji smo u studiju. Samo treba da se čujemo, da dogovorimo. Forgač me zvao. Vidim, Forgač stavlja tamo ankete po Instagramu. Yes. Znaš kada će, šta će. Jel, stavio Beograd, meni se čini. Da bi to trebalo biti. Što sam sada čuo s njim, što ja znam, BG i to Arena. Mm. Jebi ga, vidjeli su Pionir kako se raspradao. Samo ako, bukvalno. Ljudi ostali ispod, brate. Na, to se ne dešava često. 8-9 iljada ljudi. Onaj, ali Forg ima za mene nešto i prije toga, tako da vidjet ćemo. Pregovaraj. Ima lišta da se smije reći. Ima lišta da se smije reći, mamo, sad malo premijerno. Ne smijem. Ne smijem, imati ustraću sve. A nije jer nije, sve, nije, nećeš ustra. Slušaj, jer nije ništa dogovoreno. Samo se nagađa. Pa što se nagađa tamo nešto? Ajde, oreću ti. Znaš jednoga Slovenca Lemija? Znam. Što sam se ja borio pri s njim, pri Dezom. Pa on nešto sad, on se sad kao vraća. Jel, vraća. Pazi, on ima dobar skor. Zato što je lisica, aš borio se vas do te male kategorije i nije nikad htio da se bije s težima, većima, jačima. Kao što sam ja. I sad on vraća se kao će meč sa mnom, dobro jutro. Dobro. Razumiješ, se vrati u život medijski. Ali on bira nešto kilaže. Leni. On nije Lemi, on je Leni. Sladoled. Ja priram kilaže. Ja biram kilaž, koju ti ja kažem, ako si premal, jedi baki, leba, tijesta, se nažderi da narasteš. Uzmi steroide, ne bi ti bilo prvi put, Leni. Steroide, zvizni, narasti. Sada se ko postavlja pravila. Tako je. A ko neće? Ima ih, vjerujem, i kolona koji hoće. Ja sa strane čekam. Ali vidjet ćemo. Eto ti je li danas postala, to ćemo se, zato ću se zahvaliti, ali je li postala danas, znaš, kao titula da ti dođeš da se boriš protiv vas? Realno, kad gledaš šest jebote, pa ti znaš da će je rasprodat. Šta god staviš, rasproda se. Pa malo glupo zvuči da ja sad reci, pričam bola, o tome. Pa reci, ali vjerovatno je tako. Svi hoće meč sa mnom. Si, brate, hoće, pa Fabian je htio meč sa mnom. Boks meč. Mi na Fabi Malik 100 i kusur kila. Dogovali smo se bili prije 500 godina za boks meč. Sreća, to se nije radilo. Sad ću ja radi s likom od 100 i kusur kila. To je smiješna priča. Mislim, bile su pare baš smiješne, tako nisam ni prihvatio. Ali znači, ono, znači, sa mnom sve će se bio. Prije Pejića je moguće ovo da se dogodi u optica. Idealna scenarija je ovako, ja i Leni. I posto ga ja i Pejić. A posto ga ja i Panči opet. Znači, opet bih htio sebi dati priliku sa Pančićem. Ja mogu šta ja mogu šta god hoću. Ja sam mislio da će, ako se dogodi taj nokaut, a nadam se da hoće sa, protiv Pejića, da bi se ti tu, znaš, mislim, ti si pričao da bi ti do 40. ovako onako guru, ali što je, ja nekako ga na tronu završiti opet? I odlično, ima smisla. Ali ti ne voliš siguricu. I to sam vidio, ne voliš siguricu. Ali mene ne radi MMA, ja hoću da znastim karijeru Bernakl. Pa tu jurim protivnike, jurim organizacije koje to organizuju, to je malo problem. Molim Boga da FNC to uvede jednom. Jer nisu, Forgi, nisi svjesna šta bi se... Sam misli ja i Pejić da se bijemo golim šakama, boksam. Samo matematika. To bi rasprodalo, no kurac bi on to prihvatiti, znaš. Ali dobro što se dobro biješ, drugo što si marketing stručnjak. I, ba ja sam im bono. U sektoru. Mas... Pejić kaže za mene da sam kanta, da sam smiješna borba. Pejić... Tebi onda pun paket, tebi ovako. Dobra lova, dobra promocija, pa, lagan meč. Onda, što se boji, brate, ako... Znaš, ako je ne tako boji je se, ne boji se, kaže, htio je doći u Beograd, ali, kaže, povrijeđen, kaže, ozlijeđen. Ja rekao, nisi ti povrijeđen, ti si oštećen, a to je velika razlika. Čovjek se povrijedi, oporavi se. Tebe kad nokautiraju, ove moždane ćelije, one se ne obnavljaju, koliko ja znam. Tako je. Oni sve gori. Tako je. Što ti kad on daje intervju? Oko. Ima momak, to sam gledao. Mlađi od mene. Živa. Muca, mumla. Nije to dobro.
Nije. Ja ću da mu budem posljednji ekser u njegovom sanduku. Bam! Jebi ga! Imena će neko da... Zagravanje s Lemijem. A Leni, ne Lemi, Leni će da bude bukvalno zagrijavanje. Bukvalno. E, jebem li mu... Ne, samo, da ne ureknem, da ne ureknem. Što dogovori, sve Forgač trenutno radi na tome. Nadamo se da ćeš čim prije završiti, da će to krenuti u opticaj neki, brat. Jer znaju, vidi, u Ljubljanu treba da bude event, znaju da će to biti ludilo. Jer ja i on se ne volim. Jel, ta stvarno postoji neka kao mržnja između boraca kad trebaju doći pred meč? Ili dosta nekad, mislim, jel se fejka iskreno to? Radi hajpa? Neko je fejka, izvini, molim te. Samo ti. Šmrčeš. Evo, viš ipak šmrčeš. 2012. ovo koristim. To su mi nos persijali. Šta smo pričali? Kažem, da, za taj neko fejkuje, pa to ispane smiješno. Mm. Vidi se. Neko, brate, to fejkuje, ispane odlično, a neko to stvarno radi. Ja, kad nekog ne volim, kad imamo problem, Ne mogu, ja Slemija ne volim, imat ćemo problem. Lupan šuta da se bijem, evo. Ne znam koga sad imenujem. Nemam problem s njim, neću čačkat momka. Šta je boli kurac? Jel da, ne, u koliko slučaje... Neće Forgi te meče, ako pričamo o regiji i FNC-u. E tu. Neće Forgi te meče. Hoće bad blood, hoće hype. Zna da prodaje to kartu. Logično. Ali jel se ikad slučajno taj meč prenese u privatno? Ako me razumiješ šta ti hoću reći. Da se nastavi slučajno taj neki sukup privatno, pa pređe u privatno. Da, dešava se. Svašta se dešava. Ja nisam imao sad nekog... Sad ću ja sad nekog juriti to, brate. Imam šansu da ga u kavezi iskri. Lupan sad, Kroata me podavio, ja sad trebao sam da ga nabodem tamo pred svima, da skoči i publika, da hao. Ne. Vidimo se. Nisam mu htio pružiti ruku, boli me kurac, nećemo se ja imam družiti. Šta ću ja dira momka, čačkat momka? Ćao, brate, vidimo se. Znaš šta me zanima oko ove borbe sa Kroatom, kada ga već spominjamo? Francesco Totti. Ta stvar, kad se završio meč, i kad je došlo do kao onog gušenja, znaš. Onog prvi put kad mi je pukla noga? Ne, u trenutku kad se završavalo. Aha. Zašto je dosta ljudi došlo, kao vraćalo snimak i kaže Vasu je prodao meč čisto da bi ovaj uzeo pare, ovaj pobjedio i da bi tu završila čitava priča. Kao kažu, ti si njemu faktički... Gledao sam reprizu, ne mogu sad točno sjeti, znači, ali da je fazon da si ti nešto rukom mogao, znači, njega faktički uzeti i okrenuti totalno rotirati u svoju priču. Ovako ću ti ja reći, potpuno su u pravu. Ovo je sve bilo odrađeno zbog toga da ja sad prebijem i Lemija i Pejića i da ja i Panči radimo trilogiju. Jednostavno. Napunit ćemo Zagrebačku arenu. To stvarno bilo... Ma da, fejk, sve ti je namješteno. Jel me zajeba? Odbija ti kažem. Jesi ovo igde pričao ili... Ne, prvi put sad kažem. Jel me zajeba? Slišaj, svi ti što ste to napisali, samo mi reci, rekao mi je Vaso, potpuno ste u pravu, on će ti se opet boriti s Kroatom. I vi ćete da kupite te karte da gledate. Ne, sad stvarno, da ne ispane ja glupi. Jesi li stvarno to uradili? Što smo majke? Pa si kako me odavio. Smiješno, tako? Ne znam, ne zajeba je frejer ili... Šanse, ne zajebate silu. Pa čekao sam ga nabadao, jebao te ono, udaro ga glavom. Bukvalo. Ne bio namješten, morao bi to malo... Pa znam, zato ja gledam, vratiš razum. Nema, ne oduzimam ništa stvarno. Ali ne, opet će biti rasprodano, kako gledam. Čak i da sam ti se zaklio sad dođe da je stvarno namješteno i da pripremamo treći meč, ljudi će opet da gledaju. Hoće brate da gledaju. Mogu da si reći do kraja, jel bilo ili ne moraš ut, ne moraš ut. Vidi, da je namješten meč, da ti iskreno kažem. Pošto vas da je priča da se neki meč ne mješte. Pa ja se onda neću spremat, ja onda neću skidat kila. Iskreno. Ja se neću drkat. Ako ja računam da sam namješten, ću izgubit. Šta me da ću doći pijan, tamo voli me kurac. Bukvalno. Debili, razumiješ. Jesi prepotio u jednom trenutku njega? Koga? Kroati. Prepo? Ja. A ti mene zajebavaš. Moram te pitat. To je pitanje iz inboxa bilo. Moram ga izvući. Od Kroate. Jesi ti vidio kako on izgleda? Ne, jesam. Kako nisam vidio. Zamisli da se neko prepane od njega. Nešto je on stavom ko glumio, da, ali ja smiješno te moram. Morao sam, vrati, ja dao sam da je smiješno pitan. Ja počnem da ga gotivim, majke mi mile. Majke mi počne da bude simpatičan. Jer tamo smo se zabavili ono, u backstage i to. Brate, da se ođe neko nekog boji, to je smiješna priča, to ću ti reći odmah. Svako se bavi profesionalnim ovim, ti možeš da imaš dozu neku straha, panike, da me ne... Lupan, zamisli, meni je bilo u Srbiji Beograda me Panči nokautira pred svima, mi vade tamo jezik, ono, nam iskrivi. Naš ima neku tremu. Da. A da se ja bojim nekoga. Pa vidi, brate, iskreno ti sad kažem, ako znam da me neće upucati izbos nešto, nema toga
na koga ja ne bi krenuo. Jedan na jedan. Ne kaže ću ja pobjediti. Ošašavit će me masu ljudi. Izbit će me, usreće me. Ali nema toga koja sam mojim. Tuča ko tuča. Je li bilo teško izgubiti pred beogradskom publikom? Jes. A znaš ako mi je to nekako zakasnila reakcija. Izgubiš, izvedu te iz kave, zadeš na čionicu, odeš kući i onda ono, brate, dan, dva, ono, tri ujutro. Au, brate. Na, majke mile, znaš koja je zakasnila reakcija? Mm. Šok. Jebote, udavio me onaj debil pred svima. Mislim da Tomos Pahović ima sad sličnu situaciju koja. Jes. Vidim komentare. A znaš zašto je sramota? To što je najmovak vrhunski. Jesi ispratio ti meč sa Tomom Pahovićem? Sve sam ja ispratio, ja Toma i znam i privatno. I šta kažeš generalno, znači na Mirjana i na Tomu? Odličan čita meč. Taj meč i hype. E. Realno, Forgač je s tim fazonom i krenuo da vrati Tomu na scenu, jer ga nije bilo 8 godina. Forgač, da vrati Tomu normalno i treba i Tomo, brate, još Sarajevo, nemoj zajebati. Tako je, znači, njegova Tomo publika, gori, njegova raja, da. Ono je sramota što pišu za onoga momka. Zato što je momak, prva stvar, odličan momak. Nikog ne vrijeđa, nikog ne ponižava, nikog ne proziva, nikog ne... Ajde ja! Ja napušam tamo sve žive, svađam se, pa kad dobijem pušima, nek me jebu malo, zaslužio sam. Onaj momak to nije zaslužio. Ali to dokazuje kakva su to govna. I zato treba biti ovakav ko ja, jebatim svima majku, pa izgubim, dobijem, boli me kurac. Razumiješ? Jer na kraju dana opet si nezahvalan. Tako je, generalno. Na kraju dana ti ne valjaš nikome. Vidjet ćeš Miran Fabijan. Pa je što ti ja sad kažem. Miran Fabijan je sad top sve. Lupam, dođe li Ljubljana, pobjedi li ga tamo neko, lupam, pričaš se o meču s Batinićem. Neki da pobjedi ga. Znaš šta će da pišu za Mirana Fabijana? Da je kanta, sramota, da je sramota, da je debil. Vidjet ćeš, Slovenci isti, vidjet ćeš, to tako funkcioniše. Pa tako ide začarani krug. Tako je. Začarani krug. Tako je. Jer, znaš, generalno, ono, bio je ogroman hype ovdje u Sarajevo oko tog meča i svi čekaju, znaš. Ja iz nekog moje perspektive stvarno ljudi nisu shvaćali ozbiljno ovoga Slow Rockija. Znaš zašto? Pa što nisu sve... Ima skor 2-2, ima 38 godina, ali ne znam, imao je brate stoj kusur kickboks mečeva. Miran je stari uličar, Miran je džukac, zajeban je naš. Vidio si priča svom što se priča dok se bije, razumiješ? Vidio sam dosta komentara za Tomu da je previše krut u sportu, da mu fali kondicije. Gledaš ti to tako? Kako? On krut sigurno nije. Ono je liku, je ozbiljna atleta. On je onako mali, nabijen, možda previše mišića, ali on je takav cijeli život. Da. Sigurno, mislim da njemu kardio nije uzela toliko borba koliko mu uzela lupan pritisak od publike. Jest, treba, imamo primjer Sava kad se borio s Joksovićem. Aha. Ja sam sa Savom trenirao, nije Savo došao nespreman. Savo je riknuo iz nekih drugih razloga. To je ono što ljudi ne znaju. Koliko glava, koju ulogu tu igra, razumiješ? A Fabijan je došao, boli ga kurac, gubi prvu rundu izgubio. Sve jednom na kraju. Jebe se njemu. Imam veliko iskustvo iz kickboksa. I on će radanje. Pa, zato što baš Tomo, nije ga 8 godina bilo, izlazi odmah pred Zetru, tako Sarajevska, je, njegova publika. Toliko podrške čovjek dobio u tom trenutku, ogroman teret. I Tomo nosio. Baš priča o tome, Tomo se truli da svima izađe u susret, svima odgovori. Istina, stvarno, uvijek je to odgovori, stvarno. A to uzima mnogo energije. Tako je. Moj brat. Realno. Znaš koliko ljudi sa manje followera dođe, ma ko šta si ti, što će ja tebi odgovarati? Tako je, realno. Tako je. A ne, a viš, on je šmeker pravi. Ja vjerujem mi koliko meni ljudi danas poslalo dokad sam u seriju na izvedu na ručak i sve. Ja ću svima da odgovorim, ali ja to ne mogu da ispoštujem. Jer ja ne znam ljude, znaš. Ja bi se mogao zadržati onda ođe mjesec dana da mene bi vodili svuda, razumiješ? Ne mora nikad hotela plati svaki dan. Yes, ali, meni, ali to, je mene, ja obožavam te stvari jer to je pravo. Onda znam da sam uradio pravu stvar. Da nisam neko džubra, razumiješ? Nego čovjek koji će kod dođem, brate, ja sam ti sad bio up. To sad sam drugu priču minus mi. Bio sam ti up, to ti je u Srbiju tamo, posle Obrenovca. Ja jedem u restoran i sad je staklo i sad djeca i neki momci stoje ispred i ovako snimaju me, slikavaju me. Ja, brate, umirem od smijeha. Znači, ja to tako ne vidim. Oni, brate, ko zna šta ja sam njima, ko zna šta u glavu, razumiješ? Ja tu da kažem, e, brate, nemam para. Šta radim sad? Oni bi me, brate, poveli kući, vjeruj mi. Pa istina. Brate, ludilo totalno. Gdje god se pojavim, a to mi govori da sam uradio pravu stvar, da nisam govno. Malo je ljudi taki danas. Ej, ovako kažem ti, neko bi me vidio, a lupa, rekao bi, a ovo je onaj borac, smeće, splačina, obrni glavu.
Ne bi ni pršao se slikali. A ti si čovjek iz naroda, to je dobra stvar. Ja sam people's champ. Ne bi što si prošao ulicu i ovo i ono. Znaš, opet se narodski ponašaš prema svima. Evo, vidio sam i sam sve sa ljudima ovdje iz reže, ovako onako, čao, zdravo, kako, nikad te ljude nisi vidio, možda nikad neš više vidio. Znaš što ja to radim? A sa svima kulturno i fino. Znaš što sam počeo to da radim? I vas da, to je s vas da sam i radio. Jer vas da razmišljam da sam ja, a i bio sam 1000 puta ja, taj lik, lupam. UFC neki event, ja tamo među one borce, ja bi da se slikam, ja bi da upoznam ovog, ono, odem u Ameriku, trenam kod Romera u klub, vidim Romera, ja bi ga, brate, zagrlio i kuću bi ga poveo, znaš? U okviru. I ono, i zamisli mi on kaže, možda slikam i kaže, ajmaš, zamisli. Ja bi vidi, napravio bi mu budu, onu lutku i bo bi ga sam. 100%. Tako da, znaš, sve gledam, kao sad, od kad se bavim ovim poslom. God me zvao u podcast, ja sam ga ispoštovao. Istina. Skoro, ma bukvalno, ne skoro, sve sam ispoštovao. Zato što neću šutra ja da ispaljujem nekog, šutra ću da ima da ispaljuju. Sve će to život raditi. Jeste, jeste, vrti se u krug. A nije mala stvar, jebote sjesti iz Beograda i doći u Sarajevu, maksu samo zbog podcasta. Bukvalno maksu sam došao, evo, samo. S tobom sam ođe, ispoštovao sam te prijatelje. I to ti je to. Generalno, to ti je to. To ti je to. 12 sati vožnje. Bukvalno. Ako ja ostane, možda još očas, ali čisto sumnja. Ali nadamo se da hoćeš, ipak Brajlović čeka, mama, tamo, evo, desno. Onaj. Jedna žena mi je zajebana, žena, kad kreće, kad ćeš rekao, žena. Česi, što si, znaš. Jel te pritegla žena? Pokušala je. Jel uspjela? Da. Nije, znači, mogla ukrot vas. Ja sam baš mislio u tom trenutku kad si upoznao ženu, kad si krenuo na taj fazon, da te je malo žena, ne znam te od prije, ali da te je žena malo pritegla i kao rekla, aj malo vas pustila. Pokušala je prvo majka, nije mogla. Pokušala je žena, nije mogla. Što kaže Savo... Šta sa ljubav? To kaže to, sljedeća je ljubav. Slušaj, kaže Savo, da sam ne, da ne mogu da me saviju. I jest tako. Znam, ja bi zajebam, baš. Sa mnom je lako sve. Ja sam ti lagan. Ali si živac, jel? Ali sam živac i ako mi se nešto nametne, ako mi nešto probaš nametnuti, da se meni ne sviđa, znaš koji problem, brate? Želim. Lupa, sada mi kaže majka, nemoj s Davidom noća slučajno da si znaš. Znaš šta ide? Idemo ja i David, 3 noći zaredom izlazimo. Kontra. Kontra. Znači, pucaš kontru, da. Uf, alo, šaraf izleću. Žena je normalno pokušala, ako i svaka žena, svaka žena prirodno, proba, tako je to prirodno. Tako je to, žene da te proba okrenu nas. Da primiri budalu, razumiješ. Jel te, daj mi reći ovo. Marija, jel da? Jes, jes. Mariju, kako ja znam, upoznao tu ste negdje, iz istog, jel da? Iz istog mjesta, iz istog mjesta. Kuća do kuće. Majke ti mile, šta bi, evo ovako nisi ti Marija, ali da mi reci, šta bi Marija ludog borca da ga ufati i pribroji sebi da krene, ajmo mi zajedno, ja sam tamo tad krenuo se borim, to ti 2000, ha, ne znam sad ko ja. 11. Opet ja moram upast. Ali je li nju uložilo to što si ti takav mangup, borac, tučeš se, upadaš svima? Slušaj, to ćeš mora nju pitat, ali nisam ja takav tad bio. Ja sam tad krenuo. Ali generalno djevojke vole bad guys. Joj, ja, s tobom tema. Imam jednoga druga. Slušaj, imam jednoga druga. Ima onoga kučka, bišona. I onda ga mi zovemo da je on bišon, oko pudlica. Yeah. I onda ja objašnjam, onda se Marija nešto na mene ljuti, ja kažem, vidi, ti da si htjela bišona, ti bi našla ovoga, ti si htjela pitbula, ima, na pitbula moraš na lanac držat. Tako je. Bišona nabiješ nogu, on voli te kurac. Sam ide, ode drugo. A brate, pitinu, moraš na lanac držiš. I znaš, sve to ima svoje. Ona sigurno nije znala u što ću ja se pretvoriti izraz i to, ali mislim, ja pričađu glasa. Koliko godina ste se vi upoznali? Uff. Moj to reći da ne znaš, bit će... Sojeba će mi majku. Nek bude 2011. Znači, mislim, upoznam, mi se znamo cijeli život. Ja, to je 12 krenuli godina, otprilike da ste se krenuli kontati te stvari. Ali to ti je meni sad brat, majke. Ona je meni brat. Ona će sad poludi kad ovo čuje. Ali jes tako. Hoće gledati ono, ne rešajmo. Slušam, imamo dvoje djece, mi živimo zajedno, mi funkcionišamo. To je brat moj, nema tu kakvi to žena, to je djel. To je sve, brate, u kompletu. To je normalno, to ti je drugog, brate. Jel te pokušalo u jednom trenutku odvratiti od sporta ovog načina kakav ti živiš? Ne. Ili je podržala i rekla daj, radi ti svoje što želiš? Podržala, ali pokušala i ona i majka i tata i baba i svi. Nema, nije pokušao. Da bar da se smanji malo, znaš. Aj, bar te smanjio, tuko si se svaki mjesec. Jebote. Dobro, sad nisi, naravno. Izginu smo i mi isto ovo, sad ne, sad je već to normalno. Sad... A jebi ga, gledaj, sad si u njenu situaciju, ipak to je žena koja te voli, koja ti je rodila djecu, yes. I ona sad na ekranu i luži, tako. Još gore, gleda
kako ti krvave glave, znači tako. Izlaziš iz ringa. Ono. A znaš ako ja razmišljam, i onaj drugi istu situaciju ima. Yes. Jebi ga, to tako funkcioniše, mora to da prihvati, to je tako, bolje to nego da je dolazi pijan drogiran doma, ja bar mislim. Neki drži još malo, 5-6 godina se mlati. 5-6 godina je malo. Ja se nadam, neće više biti preko 40. A poslije toga se okreće novi list. Neki... Novi den ovaj. Novi. I Forgaču, konkurencija, gledaj ga. Ali ja Forgaču ću ja da budem partner. Ali ja te vidim u tom svijetu. Pa vidjet ćemo, zajeban je to posao. I velika odgovornost. Ja imam klub, ja i sam vodimo klub sa Lukom našim, Igorom i svima. Nije to zajebancija naša. Dolaze ljudi tu, brate, djeca, dolaze roditelji, dovode djecu, znaš, odgovornost je to velika. Tako da vidjet ću još čime ću se... Koliko ti ispašta obitelj zbog svega ovoga što radiš danas? Pa ne ispašta, mislim, ne znam koliko ispašta. Ja sam svaki dan tu. Ja sam odem na trening, vratim se, ja sam doma. Ne lutaš, nisi? Ne, slabo, baš. Kažem ti, mi ti kod Ilke te uveče blejimo, Ilke sad živi sam, blejimo ti kod njega, blejimo ti nekad i kod Sava. To ti je to. Slabo ti mi iđe skitamo. Idemo ti samo po tim mečima, onda putujemo svi kokerovi zajedno. Bukvalno. Ne, u fazon sam ono, znaš, kao toliko treniram, toliko sam posvećen, takav način života vodim. Yes. I sad kontam, jebi ga, nije fino da ispašta obitelj, žena, djeca, ovo ono, treba se posvetiti. Yes, normalno, najbitnija. Trebaju ta djeca odrast uz oca gledat kako, na koji način, šta, kako. Ali ja ti kažem ovako mojima kući. Evo ti naši primjeri, moj otac Marin, otac isto pomorac, oni su često bili na brod. Znaš, oni su propustili mnogo rođendana, mnogo svega. Pomisli i rekao, zamisli, ja joj kažem, zamisli da sam ja pomorac, da mi ugovor godinu dana. To je beton, ali jebi ga, nešto se mora žrtovat. Zato on kad dođe iz broda... Kićanović, Miki... Ali je li u nekom trenutku ti zafalila možda ta očinska figura? Da. Jel si je uvijek imao prisutno, iako ti je tata pomorac? Jer moj Ljubo ti je kao da ima 19 godina. Moj Ljubo ti se druži, izlazi s mojim drugovima. To nisi nikad vidio. To nisam vidio. Moj Ljubo voli da pije i ono, zajebanti, voli muziku i kafančinu, ono... Ludak. Čovjek iz naroda. Čovjek, alo, ludak totalno. Tako da nije meni tolika falila. Ali sad jađa ti plačem. Falila mi očinska, falila mi je mama. Ne, imao sam sve. Imao sam više na što je potrebno. Na kraju, ti si biro. I ja sam biro. Realno to i pošteno. Mene je sam otac rekao, na brod nećeš ići, to potpisujem. Pa je, isto ko što ti rekao svoje djeci, nemojte mi se profesionalno. Nećete se tući profesionalno. Ja, to ti je ono iskustvo što naučiš. Nema šanse. Imao što misli kad me pušti, ja se bavim čime se bavim, a brod kaže da je brod. Iako bi ti, na primjer, mali imao opasan talent, gen i vamo tamo, ne bi mu dao profesionalno. Pa ne mogu reći ne bi mu dao, jer on kad uvati 18, znaš šta ćemo jebiga, ja, to je fakt njegov. Znači, njede bježista, rudio, stara. Znaš, mada moću ja i dalje da ga... Ili možda ono u fazonu, znaš, tata mi je toliko ime na sceni, ajde da ga pokušam pretim. Yes. Imajte naš ega i svakakvi tu stvari može... Vidi, ja bi volio bi ništa bolje bilo, kažu za roditelje, nego da ga dijete... Onaj, kako se to kaže? Da dijete bude uspješnije. Ja, da bude veće, ja. Da ne bude, to je vasin sin, nego... E, tako je, da bude, ali ja iskreno profesionalni sport ne bi volio. Jel ti gledaju djeca ili vodi slučajno Marija na meče? Ne, na mečeve ih ne vodi slučajno, to ja ne dam, to nema, tu nema rasprave. Ali su li upoznati, znaš, ono, jel mala, dođe slučajno... Mala zna već, mala, znaš, mala vidi, ja je, ona judo trenira. Imala je sad dvije borbe, ja je vodio i sad dosta se djece tamo slikalo samo pa ona gleda, nije jasno, ali ima 5 godina. Pa je nije jasno što se slikavaju s tatom, znaš. Pa vidi tato na TV, ono, Arena Fight, prenosi s tamo borbe, vazda neki moj meč iskače, pa gleda, znaš, pa je ono. Ali polako počinja kapire bi. A meni je to dobra stvar što si ti odlučio djetu pisati na judo, pogotovo žensko. Pogotovo žensko, mora. Evo, vidiš, svjesno što se događa danas, ovo je katastrofa. Mora. Meni je, pa danas je potrebnije da cura zna samoobranu nego da se zna našminkat. Meni, realno. Tako je. Lako je za šminkanje. Lako je, brate, odeš, platiš našminkanje. Ne možeš ti plat nekoga da na tebi hiuhaha, razumiješ? Tako je. A ne daj Bože događaja nekog, mislim, ono, ima ona uvijek tu očinsku figuru i sve. Ali sve do momenta. Tako je. Vidiš kakvi se sranja danas događa za to katastrofa. Mali isto, mali mi 2,5, 4,5 kad uvati. Jel vidiš da liči na tebe puno? Građa ista. Mali, nabijeni, ista. A temperament te stvari? Pa mali on. Dobro, jes, nego u smislu, znaš, ponašanja nekih stvari možda koji ste iz detinjstva radili. Manit je, baš je manit. Manit je, ali Marija ih štanca
ja ih nikad ne dovatam, meni je žao. Mene isto tata nikad ne dovatam, majka nas je sravala. E pa to što smo pričali, znaš, kao u tvojoj kući se nije tad smjelo pisnuti, odmah yes. Me je tako, jel smatraš da danas fali takvog odgoja? Jer evo pričali smo čovječe, da ne neko mobitel gleda i one tamo fali. Bebe i to je to. Nema fali ti. I djecu treba... Šipka iz raja izašta, to je meni mama stalno. Vas da bilo, ne sad uzeti odvaljivati nekog od batika, malo po guzici, prut, malo da se zna šta se smije, što se ne smije. No me zajebavati, si je lud, gdje pušti djecu, pa ja djecu da pušti da rade što ću. Ja već vidim, oni uzimaju onu kantu benzina onoga i stan zapališe. 100%, ja to, ono, tako i zajebancije, nešto su djeca zla, djeca ne mogu biti zla. Mogu samo da postanu zla, tako je. Ali njima to zajebanci, on će ti zapaliti. Mali je uzeo flomaster, šaro je cijeli stan. Znaš što stan liči? A imam vrata koji svaki ćemo... Svaki zid, Marija ga je ono, morala ga je šibat, da on skapira, to već ne smije se radi. Da se crta po papiru, ne po zidovima. Znaš kak' ja mi je kuća, pa kao. Vjerujem, znači... Bili su bijeli zidovi, sad su brave. Svaki tjedan... Radi, Picasso po njima. Picasso, pa dobro, znači, može čovjek, možda odi. Možda bude, možda ko odi, zna. Zamisli, stari borac. Zajbani su ti umjetnici, naš. Uf, znaš kako je meni mama govorila? Do jedno šestog razreda sam volio likovno. Crtu, ubi Bože. Isto. Znači, isto. Ubi Bože. I pa šta se onda dogodilo? Presto crtat, zavolio pare. Eto, da. Kakav prebačaj. I ona prva kaže, ovi što vole crtat, oni ne vole pare. 90% ti si mlad, nešto baš, koliko? A 2004. brate, tek 19. Tek 19 u 10. mjesecu, sad ove svaka godine. Ti čas, brate. Koliko dugo ti radiš ovaj podcast? Ja ovaj podcast radim, brate, godinu i pol dana, manje. A mi se da više? Nisam. Počeo ga, brate, prošle godine u 6. mjesecu. Šta ti je bila inspiracija? Joe Rogan, opa. Opa, to reši mi sto, brate, ona, reši mi sto. Ona je bio Joe Rogan, tako ono. Ma, znaš, ja sam random, brate, stvorio ovome svijetu podcasta, kunem. Znači, bukvalno, to ti je bilo, moji unutrašnji kompleksi ljudi koji ti dođu i kažu ti neš, ničemu valjat, ne vidiš, ovakav si onakav. Ja, brate, bio ko mali hera, kunem se. Znači, ovako, šta tu, znači to hera? A, hera u smislu, brate, nekako, valjda, ova desna noga mi ulazila u lijevu, doslovno, znači heravo hodu, bio sav pogrbljen. I ono, jebote, čitav život, kažeš to što smo pričali vršnjačkog nasilja, proživljavaš takav, ono, linč, brate, jo, brate a niko si ništa u tom trenutku. I rekao, aj brate, uzet ću, rad ću nešto. I onda se dogodi, i onda Božja sreća, rad, naš, drugi odu na more, ti, brate, snimaš podcaste, kuhaš. Normalno. I sve to ispliva. A kad smo već kod podcasta, brate, jel ti dobro lego ovaj format medija, ono, sjedneš, pričaš, boli te briga. Meni je iskreno top. Ugovor mi je top. Merdijan, ne mogu mi ovdje reklamirati. Nećemo onaj reklamirati mnogo. Ali pričali smo i o toj kladionci, kao u smislu, nema, ništa se ne mi, jel da? Ja ti problem ti s tim nema. Ja bi ti ne gledaš ono fazu, znaš, ne. Ako ja reklamiram, neko će zbog meni kockat ili neće kockat. Ne, ja to tako ne gledam. Možda jest tako, ali ja tako ne gledam. Ja mislim se to iskorijeniti ne može, ne kockanje, nego generalno bilo šta na svijet. Jesi kocko ko mali? Jesam ono futbal, ono i to. Ne. Ali to su smiješne, ono. Ja nisi ono poker pa stavljao sve. Ja ne znam kockat ništa. Ja sam jednom ušao u kladioncu i to pobjegao od nekog lika što me ganio. Eto viš. Tako da ne. A ja ako počne kockat, mogu i početi online za Meridijan da kockam. Joj, da vidim već vas o psihostream. Ko baka prase. Već ga vidim, brate. Tako da, jesi, mogu ti i streamati jebut. Igrice? Ma ne, pa moraš streamati tako. Igrice da. Mogu bi igrice, mogu bi GTA 5 roleplay. Uf, bolest. To ću da radim. Igraš igrice u slobodno vrijeme? Cijeli dan. Aj kako ti uopće iskoristiš to slobodno vrijeme? Jel s obitelj, igrice? S djecom, što mi kažemo, s djecom. I ona igram igrice, malo skitam, ali minimalno, i to ti je to. Ja kod sam na život. Stigneš putovat, voliš putovanje? Volim putovat, volim auto onda ide, znaš? Volim, ja ću pa ti, ja, ko ne bi volio sad kad si uzao ovu novu mrcu? pa brate, pa ja bi svaki dan putovao, ne bi izlazio uzao u tamu razvoru. Volim. Kaže, frajer, volim putovat, pa brate... Uzao novog Mercedesa i kaže, frajer, pa volim to s auto. Ma joj, brate, ićeš kombijem onim, kako se pa, zove, Mercedesom veko. Ali generalno volim, da sam proputovao zbog mečeva, znaš, svuda smo bili. To je jedna još pozitivna stvar. Tako je. Kojeg se putovanja možda najviše sjećaš? Ima li nešto da ti je ostalo neki dobar story time iz nekog? Ili ti je ipak... Izvini što zjevam. Ma sjevam. Spavali skoro. Kad sam se digao? 15 do 12. 15 do 12. Pa kao. Rano. Znate ve rano. Za mene rano. Mora da je to. Na Crnogorca rano. A ne znam sad ovuda. Po Poljsku je bilo fino. Rusija je bilo onako ludilo, ali... Nemam pojma. U Abu Dhabi sam se borio dva puta, bilo mi je lijepo, baš tamo Emirati. Paš je li ti na tamo krema?
Klimaš. Tamo u stvari, lijepo. Šta serem? Tajland, brate. Pa to i ja čitao vrijeme čekam ti kampovi, Tajland. Na kampovi, na Tajland su najjači. Ja sam gledao, brate, onaj tvoje doživljaje na Tajlandu. E, za Evancija, baš. Kad ste, jeste Tajlandjanke spopali ili ne smijemo o tome? Priča, što god otiš. Tajlandjanke, kakvi su ti? Pa vidi. Jo, znaš kakvi sam ja iskustava od ljudi čuo da dosta ti Tajlandjanki su, brate, zapravo muštarci. Tako je. No, ali danas ne možeš da provališ. Ne možeš provaliti. Lady boy. Lady boy ne možeš da provališ što je tako odrađeno. Da je to, brate, katastrofa. Ne znam. Meni se nešto čini da je tamo baš jeftin život. Ja, bitno da ja nikome leđa okrećio nisam. Leđa, bra, uzazit. Tako, uze, drže se, miran se. Pa ako dođe do nekog rokanja, rokam ja. Ovo je Marija gotova. Ovo je sve za svrhu kontent. Šalim se. Onaj zajebane Tajlander ima tih bolešću, već to treba zajebati. Treba zajebati. Mi vas da zakačimo tamo u stafilokoku na trening, ono, u bakterima, bježi. I onda se liječiš idući 2 mjeseca. Užas. Ne, ali se meni čini je li nešto jeftin Tajland? Bio. Ja, sad je postao turistička atrakcija, tako velika. Tako je, mnogo ruča. Oćo vas i napravio... I po ušima na zderu. Nekad ti je masaža bila 5 eura, a sad je već 25, znaš? Tako je. I oni skontali ste kad moramo pelješiti. Tako je, što bi ja ovog majmuna masirala za 5 eura kad mogu za 20, jel? Bukvalno. Eto tako. Tako. A koliko im ljudi prođe? Yes. Generalno, koliko se posvetiš tim kampovima? Jesi baš u tom fokusu, ono, kad ide kamp, samo na to razmišljam, ništa mi drugo ne smije uzmeti distrakciju ili... Ne, ja sam ti lagan skroz. Mene ti kampovi nerviraju. Jer ja kad me moraš čera da budem maksimalno disciplinovan i to ja, meni šaraf izlete. Ja volim da se zajebam i volim da istreniram. Baš ja nisam imao takvu percepciju, kontam ono čitav život disciplinovan, morao si biti jer si izabrao takav put, pa to rekao... Ja drugačije funkcionišem jer mislim da bi me ta disciplina načela da batalim brzo. Znaš, ovako kad se ja zajebam, kad ja uživam, meni je top. Jebi ga, ja odradim trening, završim svoju obavezu, a onda sam ja slobodan. Ja onda radim što me volja. Ako ne moram da skidam mnogo kila za taj meč, mogu da jedem što hoću. Znaš, moram se ubijati s nekim dijetama i to. Paziš ti na te, ne paziš. Da, iskreno ne. Greška, normalno greška. Moji mladi što slušaju, treba da paziš što jedeš. Jo, jedno s ti vrijeme baš bio napuhan. Ono, ma je, dje, znao sam previše. Bio sam i tu znao sam otići preko 90 kila. Ono. Al, pazi, koliko sad? 85. Al boljih. Znaš, ja, manji procenat masti. Bolji mišići. Tako je. Ja treniram stalno. Stalno, svaki jebeni dan, ali ne pazi ništa jedan. Koliko ti je najdulje da nisi imao trening? Da si ga preskočio, da nisi uradio, da je nešto bilo? Šta ću ti reći, mjesec dana da nisam smio se znojim zbog stafa. Staff infection. Jer on kad se znojiš, iskaču ti te nove, te rupe se stvaraju, jedete to. To nije za jebanci, ljudi su umirali od toga. Jeste. Ja sam ti 2 meča odradio sa stafom i to naglavno. I dosta ljudi danas, brate, ima ozbiljni povred, a i smrti nekad od takvog sporta. Kako ne, brate, nije to za jebanci, je brlački sport. Jel dogodi se borcu, evo ne znam, konkretno tebi ili ti si u tom krugu ljudi, sad mi koji gledamo to sa strane, jel ima onaj prelomni moment kad si, brate, na podu i neko ti razumiješ, bukvalno ono samo što se ne dogodi taj nokaut, šta meni ovo treba u životu? Svaki... Su svi ludi sprženi, ajmo dalje, ne, gura ne, još. Kakvi. Ja mislim da svaki s kim sam i pričao, da svaki pred ulazak u kavez ili ring ima, brate, koji će meni ovo kurac? Jel ste to događa svaki put ili bio neki određeni meč? Bilo i određenih mečeva, kad je to više onako. Ko, brate, ja ne moram ovo da radim, brate, ja mogu da radim 1000 drugih stvari da i bolje ću zaraditi i to, znaš šta, imam, brate, djecu, šta će mene, neko lomi glavu i onda ono, taj se tu ja pričao što se približavaš više ringu, samopouzdanje ti skače, da li to kreće onaj prirodna borba za život, razumiješ, prirodna reakcija i onda kad krene tuča nema me sretnijeg. A nekad i voli da me biju, majke mi, ono, nekad sam puštao da me udaraju dolje na pod i to. Majke mi, ono, tako me nešto me... Je li to neki tvoj fazon čelčenja ili? Pa, moguće sam to, kao da ja dokažem da ono ne može me nokautira, ja dokažem da koliko sam tvrd i to, a u stvari debilan. Znači, tu se u tebe i ego. Tako je, to je konstantna borba. Jesi egocentričan previše? Pa ne znam, iskreno ne znam. Ne bi ti ja znao to zaključiti, neko će reći da jesam. Neko će reći da sam totalno lagan. Pa znaš, ono, imaš li oni momenta, znaš, ne možeš u trenutku prepoznat sebe. Je li ovo taj Vaso kojeg ja ono, čitav život živim i radim? To najviše se borim s ti nađe na sparinge. Sam sparingom u svoj klub, sparingom s momcima koje znam i ono, neko me pogodi, udari ili nešto i to. I onda krećem naprijed i to. A u stvari ne treba to da se radi. Onda pokušavam neki sparing, onda me neko pogodi, ja ništa iskuliram.
smirim i onda budem ponosan na sebe, naš, izborim se s tim. Ali sad, kakvih ima, ja sam mala maca, razumiješ? Bukvalno. Tako da je moj odgovor, ne. Moj odgovor na, na tijelom zaključku je ne. Nisam. Bukvalno. Onaj, reci mi, bili smo tu, malo smo se osvrnuli na tu temu, a to je danas, brate, baš aktuelno, jer vidim to po ovim mladima što treniraju. Neki treniraju više samo da bi ispali face pred ženama, nego samo što im se trenira i što se žele baviti. Ima svega. Jel stvarno realno da se danas žene lože na takve likove koji su ono ćelavo ošišani, istetovirani, nabildani, tuku se? Jesi li imao ti iskustva svakim, da ono, žene se lože na tebe baš zbog toga, zbog takvog Vase, a ne onog Vase koji nemam pojma, je toliko uporan, toliko konsistentan u tom poslu, koji ima svoju disciplinu i ostalo. Slabo ti se na mene žene lože, brate, nisam ti ja neki. Više ti se žene lože na Ilketa. Lažeš, ja sam čuo da ima u DM-u. Ja, tu šta ima. Ilke, brate, 1,90 i nešto, ono, pločica. Nije moguće. Šalim se, onaj. Pa zavisi sve, opet. Neke djevojke ti ne gledaju izgled uopšte, neke djevojke samo vole momke koji su harizmatični, hoće da ih zasmijavaju i zajebavaju. Jel ti kad visina zajebavala? Sigurno da jes. Metar, koliko sam ja? Metar, koliko si ti visok? 1,83 m. Ti si taman. Ja 172, ja sam ispod prosjeka. A tamo na Google piše 1,70 m. Meni? Gdje je 1,69 m. Meni? Aha. Ne, na... Evo sad ukucam. 1,72 m je na Šrdok. Evo sad ću ti ukucat. Vaso. Ako spati kasno, možda je 175. 1,7. Jaha. 1,7. Jesi ti rekao 1,72? 72 mi na Šerdok. Aha. A tu piše 1,7. Sad ne znam, sad tačno. A ovom dole je bilo 1,69. A to nisam vidio. A ne znam kada sam mjerio zadnji put, iskreno. Ko nik se zizao produži noge. Znaš nik se ono? E, znam priču. Ona je ovako ove patike, ove dizelke, ja, patice, 175, dobar brate. Ali nisam ja imao tih problema nikad. A brate, nemaš kad, razumiješ, maj, boli ako da voziš dobro auto, to maj, onako, lijevo, ma ko onda gleda visino, brate. Realno. To ti ona priča sa likovima koji su debeli, imaju pare i likovima koji su, tako. Ma to je moj, nije debeli, nego je moj medo. Medo, normalno. Ali mislim da žene to odavno ne gledaju, iskreno. Šta misliš šta žene danas gledaju, generalno? To žene ja pitan kad su podcast, ali sad muškarci ovako, koji otvoren. Ovako, harizma, zajebancija i to. Vole žene opuštene likove, znaš. Ne vole žene mrgude i to. Mislim da onaj lik što zasmijava žene, ta najbolje prolazi. Ja bar tako mislim. Jel da? Dobro priču. Jel tako? Dobro proda priču. Možda i lažna priča, možda laže crveme, ali prodaje. Ali prođe priča. A imaš likova koji izgledaju kao Apolonija, priča im je kanta i ništa ne mogu da rade. Ništa. Ne mogu da rade ništa. Ili su seljačine, najgorno, znaš. Ima ih. Pošalje u DM kako ti je dobra guzica. Znaš kada će taj da nešto uradi? Nikad. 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 A znaš koliko ih ima? Više nego vi... A gdje, brate moj, koliko hoćeš? Kada su... Jel ti žena ljubomona? Jes. Pak si ti, brate, izložen ovome čemu si izložena. I radiš to što radi. Jeste, i to jako. Ali kako to obuzdavaš? Ali nisam ja tip... Majkim, bar ja a tako... A ti nijes nikome odgovorit žena na poruku, jel nemam ovo? Ne, hoću ja, hoću. Vidim. Hoću ja odgovorit i sve, ali misli da ja nisam tip za koga se lijepe žene, iskreno. Šta kaže? Nisam tip za koga se lijepe žene. Ja baš mislim obratno i prvo kad sam rekao dolazi vas u emisiju, neki vamo najavio, eto, daj meni pošalji vas, ja eto, vas. Eto, ništa mi ne zboriš, van kamera u pičku. Neka pa. Posle kamera. Ne znam, iskreno ono. Pretpostavljam borba. Da je to svašta u DM-u, brate. Ima. A znaš zašto jebi ga? Prati dosta ljudi i onda inbox, to je DM, inbox je, se kaže za Facebook ili tako. Mm-hmm. DM, brate, ludilo ima svega. Ima svega, brate. Ima mnogo više muškaraca se javi nego djevojaka. Sad ne znam kako oni funkcionišu s tim. Sad ja... kaže, dobar ti opreg. Ono, pa jebote, si vidio onaj moj klip kad skidam kila. Ja, to si stavljao i na story još, ono neki dan. 45 miliona pregleda. Ono odšlo viral. Ne znam gdje je. Jes viral, ne znam, pa nije toliko auditorija na Balkanu. 45 miliona. Meni je profil zapravo preko 20 miliona ljudi u tih 30 dana. Mm. Koliko se tu, da ne budem bezobrazan da kažem pedera, koliko se tu gejeva javilo? Znaš kojih zemalja? Ludilo neko. Ponuda. Prate, ma to je pišanje. Fišanje kune. Vjerujem. Kako se to raširilo? Šta se tu desilo? Ima šerova nekih. Ono. Ima bruku. Kao ludilo neko. Baš ono, to je onaj video, peškirno se drže i ti se valio. Ja nisam ni provalio šta je poenta priče. Šta je. Ali ja kako sam držao, ruke, peškir bi ispred mene, ja kad sam puštio ovako, ono je ispalo i peškir se zatresao.
I onda je izgledalo kao da mi je ispalo ovo. Razumiješ? Ja. I onda su oni vjerojatno to, i onda su biće počeli da šeruju. Aha. I samo se zavrćilo. I zavrtilo se u viralu. 5 miliona pre. Došto je, bod, to, to. Nema, to ti i Džala, brat, kada je pao sa pozornice na Zrću imate. Nikoliš, eto viš. Bukvalno. To sam vidio. Jesi vidio Džale, yes. Brata? Da. Dobro, nije čovjek slomio nogu. I ode dole, brat. Pa kao. Čak, i to je nešto tako da je. To ima blizu 100 miliona, čovječ. Uj. Ono, brate, znaš koliko ljudi u komentaru. Ne znaju ga zato što je worldwide, ali ono, iz Pakistana ima koliko još piš. Tako je. Ti Pakistanci dođu do... Španija, Italija, prate... A zajebane, opet kažem ti, zajebane to, ti si uvršten tu i u influencing, taj dio jer aktivan si na društvenim mrežama, je. Instagramu, jebi ga, javljaju se žena, opet vama imaš ženu, dijete, to je dvoje djece, ženu. Tako je. Imam i djevojku i ljubavnicu sve ima. Šalim se. Treba se paziti, majke mi. Može ti podmet neko jebote. I to. Ja pretpostavljam da se događa javno. A još gore, možda se zavozaš. Kao, aj sad ću s ovom da se vidim, boli me ovo, ono, pa ti se ta svidi. Pa što kih ja primjera, bi ti mogu ođi navoditi do šutra imena, ali neću. Nema potrebe. Ne. Što bi ja to radio, što bi ja nekoga... Ja pretpostavljam da se javnim ličnostima tako neke stvari. I onda se zajeba i brak i sve. Maje, šta će ti to, brati? Kome to treba? Pa, niko te nije natjerao na brak. Dobro, bio ti je miroljub, jel tako? Jeste, dva put, brate. Je li pričao ženama? Znaš kako je rekao? Kaže, kad uzme ženu, dovedi je prvo pred njenog oca. Ako otac kaže šta će ti ona, ili uzmi nju, šta dalje da traži, yes, šta yes, zumeš? Otac isti. Kaže, to je to, otac je najbolje ili zna. Ili gledaj majku, biraj ženu, jel? Mm. Bilaj čijer. Ja, to je postala isto uzanje vrijeme. Ej, ma ima i toga. A opet ima, koji, brate, muškarci, ima svega, mora se čovjek paziti. Ali opet šta? Meni može jedna žena da uradi, mislim. Nemoj to govoriti, svjestan si šta može žensko. Mislim da me namjesti lupan, sad ja poslala mi neke poruke, ja sam joj odgovorio, ona mi kao poslala ženi. Uf, vi šta sad? Ali ne, žene su opasne. Jesu, nema šta. To stoji, ne treba bježati od toga. Tako jesu, pa da, tebe... Ali ja mislim da sad korektam, generalno, koliki, da to da nemam problem. Kakav si sa ženskom publikom? Prati li ti mali? Slabo ženska publika ovo prati. Misliš? Sve mlađe djevojke. Ali ono, nemam pojma, znaš ko gleda ovo, brate, ludilo. Pa dobro, šta, kontuo sam da ima možda tu neki procenat publike koja ono možda i dođe na meč. Mene ti recimo Instagram, sad kad gledam, 90 i nešto posto su muškarci, 7-8% su žene, što pratite. Ma ja to, kad ti imaš... To je ludilo. Ja, realno, jest. Ko će gledat žena? Mislim, vole je svašta, ali opet. A ima neki što se lože. Imaš ti ženku? Imam. Koliko su dugo zajedno? 9 mjeseci. A, još malo godišnjica. A, gdje ćeš da je vodiš? Kod vas je na spajnika. Si planirao neće da je vodiš? Spazi ovo, ja sam ti s putovanjima katastrofa. Svaki vikend ovdje snimaj, vrti se, brate, jedno te isto, tako da ja za sebe vremena da nađem, to je... Da, dobro, šta va? I ti snimaš jedno sedmično koji ja, jel? Jesam, samo što sam ja iz Mostara u Sarajevo se prebacio. Koliko je vremenski to? A sad vremena s tvojim autom. To. 2,5 s autobusom, 2 sa vlakom, znaš ti što vidiš. I s nekim ludim taksitom koji će nas ubiti negdje pola sata. Ono, da. Ali znaš šta sam skontao? Hercegovci i Crnogorci najbolje leže jedni drugim. Eto, viš. Jer tu smo, brate, južnjaci, da, razumiješ, tu smo priobalje i onda, brate, šta sam ja, sam dole odmora, jebote, mislim, imamo mi neum. Kao što smo ti se ja i Plazo skontali, Plazo je Split tamo, razumiješ. Eto, sad smo ja i Plazo sat i po vožnje. Što kaže, Plazo staro srpsko pleme Dalmati. Znači, ono je lik. A žao mi ga sam bio ono s rukom, majke mile. Jel, poravio se sad. Ono ti natjerao da skinuo na gips ili ono trebao skinuti? On je skinuo gips, bili smo kod tog doktora taj dan, on mu je dao terapiju, tim injekcijama. Ja sam mislio ti ga natjerao života. I on je, ma neđe ću ga natjerati. I on ti šutra, brate, da je testira kod mene u klubu Džak, Boga mi zakivo, pošteno. Ide, znači, sad smo Ilketa spojili s tim doktorom, jer Ilke malo ima problema s tom rukom, pa da se to sanira. Taj lik je najbolji, taj lik je malo... Svi se kunu, cijela prezentacija Hrvatske ide kod njega. Bukvalno. Tako da taj lik će da riješi problem, znaš. Kakav se ovom ostalom ekipom, Soldić? Sa svima sam ja korektan, nemam ja ni sa kim problem nikakav. Znaš, ja sad ne znam jesi ispravio, znaš da Damira Belju? Znam kako ne znam. Jesi njim, okej, dobar. On je dole moj zemljak, Tornjak, Mostara. Belju je kralj. Belju je legenda, jesu. Belju je kralj, Belju je dobar koleb.
On je dole muškarac. To kažu kod nas, no lep da ga mažeš. Žao mi je što, mislim, ne znam, sad znaš u njegovu priču, brate, ne? Prije ovaj sad meč, što je zadnji imao, onaj, kako se je bukvalno ga udarilo, brate, auto ispred bolnice. Posto meča. Prije meča, brate, ne, on, njemu se svašta izogadilo prije meča, to je on pričao 100 puta, ja, brate, ono, pođe na meč, ne idu mu ni nešto pripremamo tamo kako treba, još ga auto, brate, okrzne pred bolnice. On je radio posle taj meč, tako? A, odradio je. Ali Beljo je kraj. Ali on je tu, drži se. Kako ne, pa vidi. Zato je i dobar ovaj Instagram, tako se poznaje s ljudima i sve tako i zna. Kad bi ja znao za toga čovjeka da nema tih, kako bi on za mene znao da nema ovih sranja. Realno, to je dobra stvar. I umrežavanje, konekcije i ostale stvari, uvijek to valja. A normalno. Daj mi reci koliko je potrebno u ovome poslu kad se baviš imat biznis sa strane privata. Ti si eto, realno, privatan biznis je to što se napravi Five Company, znači... Ima svoj ipak... klub, tako ima svoj podcast. Ma svoj YouTube kanal, to su minimalna. Ma ja, te u nas, brate, pregled... Ma je, YouTube je sranje, realno. Realno, ti na milion pregleda ne možeš uzeti nikakvu cifru. Ma je, smjurija. Onaj, vidi, za ove mlade borce, sigurno im je jako... Mi pomažemo im našima. Sredimo neka sponzorstva, lupam suplementaciju, bar da imaju... I to, znaš da ne moraju da kupuju... Vi im date sve, jel, faktički? Tako, tako. Oni potpišu ugovor, imate procenat, oni, jeli? Pa pazi, Savo to dogovara s njima, ja se tu ne miješam. Ja onaj... Ali fakt čije vi ste im ono krovna kuća gdje oni kreću u svijet svega ovoga. Imamo ovaj management, Triangle management što vodi Božo Trokut i Janković, pa onda s njima ih spajamo, oni mu nalaze borbe, grade, puteve. Imaju sve, brate. Vjerujem, imaju sve uslove, imaju najbolje uslove, imaju najbolje paring partnere, sve imaju. Vidiš li tu neke nove mlade nade koje kako bi... ne? Imaš nekoga kako da bi izdvojio možda? Evo ti 3-4 momka. Mali Vojče Simičić, on je već krenuo profi 1-0. Mali Ognjen Mićović, mali Veljko Aleksić, oni su, ovaj ti je bio drugi u Evropu, ovaj ti je bio treći na svijet, no, no, IMMAF, to su ono najjača amaterska organizacija. Vidi, kad su tam uzeli medalje, znaš da nije za jebancija. Istina. Ima tu još par momaka, sada nekoga ne zaboravim, ali njih trojica su... Vratit će se oni na podcast pogledat ovo kad naprave, tako da si ga ti ovdje zabilježio sad. Eto, vidiš. Zaprio si ga, brat. Tako da, kad naprave nešto, da se vrate. Da sam vjerovao, tako je, da sam vjerovao u njih kad nije niko. Kad niko nije vjerovao, ja sam stao iza njih. A pa i sad ovo, sad oni su vrhunski talenti, i radnici i sve, ali ništa im ne garantuje uspjeh. Što ti kažeš, može da ga ubi auto kod Amira Belju, samo da bude ozbiljnija povreda i vidimo se. Bukvalno, bilo šta se može dogoditi pre meča. Tako da moraju biti uporni, moraju istrajati. Ja ih vas da pučim oko tih djevojaka, znaš, Beograd je malo zajebani po tom pitanju, paze s tim djevojkama, što kako, jer djevojke i mogu zamutiti um. Nisu ljudi svjesni koliko o tome sa Smiroljubom pričao, baš, znam, ali je li tako Mihajlović. Da je realno? Znam da ste imali skupano, da ste radili i trebaš ga u gost kod sebe, kao što ste svi obavezno, rekli. Obavezno. Ona, jer si lud ko struja, on, brate, on ti se prilagodi prostoru gdje dođe, razumiješ? Znači, on čovjek dođe kod mene, ovdje priča o Mehmet Paš, razumiješ? Dođe u Mostar, priča, brate, o Stjepanu Hercegu, znači, on ti je tako, on se prilagodi, razumiješ? On kad dođe kod te priča će o Medijanu. To. Ali šta sam ti pošao reći, jes generalno je tako, jedan, brate, krivi korak, jedna kriva cura, normalno, čujemo se, ništa ti neće vratiti vrijeme, znaš, vrijeme ništa ne može vratiti, to je zajebano. Istina, teška istina. Ja, gdje se vidiš kao u endgame? Kad završim karijeru? Pa taj trenerski posao me nikad nešto nije zanimao prečerano. Pa bil se volio povući iz ovoga? Skroz! Mo, kakvi nema. Mislim, ono, okej, ostaneš, ali ostaneš na Fight Company i to ne, je to. Ja ostajem u klub da pomažem, lupam oko sparinga, pomažem, eto, neki vid trenera, fokusere da držim i to obavezno i tu će mi djeca moja trenirati, jel? Da. I onaj, ali neće se boriti profesionalno, nadamo se. Nemam pojma, podcast ću da vodim, ne znam, možda nađem. Možete svugdje oti... Ko zna gdje će me put odvesti, znaš? Istina, a jel, generalno kad su došla djeca i tako ono, ušao u taj svijet roditeljstva i svega, jesi li nekako... Sam li se postoje, aj okej, promijenio, ali postoji li ta emotivna strana vas? Da. Ili si uvijek ono, znaš, u smislu, najjači se ne može biti niko ništa, nemam te emotivne strane, pretpostavljam da ima svak to, mora ima. Nisam ti ja nikad takav ni bio, nikad nisam smatrao sa najjači. Majke. Ali kapiraš što ti joj kažeš. Ali mislio sam da me nisu promijenila djeca, ali jesu. Jesu i to mi jedan borac rekao bio prije nekog meča da će da me pobijedi, jer sam dobio djecu da sam postao previše mekan. I ja sam mu se smio, ali onda sam se zapitao, možda, znaš, možda mudro zbori. I ono, jes, sigurno je tako, znaš, malo ja drugačije razmišljam. Recimo, bila je situacija s Kroatom sad,
da neki ljudi će ga napanu i to. Majke mi ti ovo pričam. Znam da i on ima dijete i to. Nije mi to, brate, milo bilo. Nema i pojma. Moram. Zato što ne bi volio s to meni da si, znaš. I ne bi, mislim da ono, ne treba to učinjeti. Jel ti, s ovim poslom kakvim se baviš i načinom života koji vodiš, i jebi ga ti, mislim, ne eksponiraš sad djecu, ono, svakodnevno, na tom si načinu, ni ženu, ni sve, ali opet, jel ti neko pokuša udarit na obitelj? Da sjećam ne. Tu bismo baš, tu bi ma, baš, naravno, vidi naravno. Da mi neko, ajde ti, znaš, neko ti opsuje, okej, ajde, boli te kurac, nek pišu šta hoće. Ali ti neko nešto probao radi ženi, djeci, vidi, potego bi, znaš, kakve veze. To nisi svjestan šta bi se tu potegao. Šta bi se tu poteglo? Ako si lud. Šta bi se tu poteglo? Zavući ovi oni, brate. Je, vidi. A zakukala bi mu crna kukavica. Jer ti, brate, ako imaš problem sa mnom, riješit ćemo, brate, pobit ćemo se, šest ćemo, popričat ćemo. Šta ti imaš, brate, dira ženu i djecu nečiju? Ne daj ti ga, Bože. Ne daj ti ga, Bože. Ništa mi sveta ne bi bilo. To te pitam, jesam ja negdje... Ne mogu sad reći ime, brate, nešto je baš zajebano bilo. Ne znam uopće, je li to aktualno, taj dio kao sporta bio kod nas, upitao je MMA, nekom su borcu, brate, privali dijete, on ima jedno dijete i ženu, u smislu kinapovali. Zamisli taj pakao. Ne, ba... Ja, brate, ne mogu zamisliti to. Ja istinu. To isto ne mogu zamisliti, da bi to neko i pomislio da uradi, kakve to veze isrče ima, ajde da je to neka sad priča. Ko zna ko ja, vuče se iz ko zna kakvi ja, sve to. Ali to da ti neko udori, to bi im bila, vjeruj mi što ti kažem, posljednje što su probali. Koliko si ostao isti s energijom sad u ovoj 34. odnosno 35. godini, jel se osjećaš i dalje jako, moćno, spremno? Ja sam trenutno, bar što kažu ljudi, najjače godine za borilačke. 34, 35, 36, kažu svi UFC šampioni sad su te godine. Tako da ja sad, još mi, što smo van UFC, ja imamo pravo da se dopingujemo. Tako da ja mogu biti samo jači, ja? Iskusan sam, naš, moram iskoristiti. Sad, dok će mene to držati, vidjet ćemo što ti kažeš, možda iskrivim ovoga Lemija Peća i možda kaže, MMA me ne radi više. Pa, realno, sad... Jer MMA mi dosta uzme. Da pobjeđuješ stalno dosadlo. E, dosta mi uzme MMA, naš, pripreme za MMA meč mi dosta uzme. Koliko to traje otprilike? Pa nek bude profesionalno, 8 nedelja pripreme. A ti, brate, rvaš, radiš jiu-jitsu, kickboks, boks, snaga, kondicija, skidanje kila. A kad se spremam za bare knuckle, za golo koloruko pesničenje, ja se lako spremim. Ja se ovako spremim. Imam veliko iskustvo, znam da, znaš, rasporedim snage. I ti si u tom trenažnom periodu, ono, pod dijetom i tim stvarima, karafekama, ili? Ma, užas. Tako ti... da, to dokad će me, znaš, dokad ću to moći, ne znam. Ili ću probati da smanjim, ovo imam 2-3 meča godišnje, ja se dobro spremim, pa... A ovo sa stalno se bijem. Pa ja sam uvijek nekako fazon, ono, i ljudi, znaš, kao, radite to što volite. Jer ako ne radiš ono što voliš, prvo neš bi dobar borac, ni podcaster, ni ovo, ni ono. A kad radiš ono što voliš, to znači ja nikad nisi radio ništa. Al, tako ono što pa, bi trebalo... Ja znam, gledam, brate, imaš ti intervju na podcast inkubatoru prije 5 godina, brate. Ti sa istom energijom, istom ljubavlju, istom jačinom pričaš o tome sportu. Znači, ništa se nije promijenilo, razumiješ? Taj Vaso, jes dobio godine, jes, ne znam, dobio djecu, dobio batina još, dao još batina. Ali istom jačinom pričaš o tome kao da je prošlo tjedan dana, ne 5 godina, 6, 10. Znaš šta, imam ja dosta i probačaja, znaš, ja mogu sad s tobom ovdje pričat da će sve da to bude full, da ću se spremim o to i već u ponedeljak da me boli kurac. Imam majke, ne znam zašto je to tako. Znam to flegma sam, totalna sam flegma, zajebano je to, sa mnom se nikad ne znam. Znaš, ja sam onda završio karijeru, bio MMA, ja sam to stvarno mislio. Ovi ljudi, ovi iz kluba, drugovi, nemoj, brate, nije vrijeme, ma boli me, rekao, kurac, neću od ranje. Ja nisi to zbog pažnje radio. Tako je, ne radi mi se ovo, hoću da ina zbijem golim šakama. Kam i to do sada i to ću podaliti. I kurac onda, brate, opet sam se vratio. Jel se pukaju zbog ti neki izjava i ti stvari? Masu puta, ili nije? Pa i nisam. Pa, dobro, djeluješ mi kao čovjek koji zna šta radi. Ej, ono, šta ja sad pokajam, šta kao? U tom trenutku da se tako osjećao, nije mi se, zna kako sam prošao i te pripreme i sve ono. Nije me volja bilo, znaš, nije mi se dalo. Nije mi se dalo, ali to ti je ona priča kad ne spavaš više na tvrdo nego na mekano, znaš, i onda omekšaš, boli te kurac. Ono, imaš vazda u pozdje glave, boli me, brate, kurac, da me ovaj prebije jebe se meni, ja sam lagan. Dođe, prođe. E, šta me boli kurac? A nekad kad si ono gladan, kjer, moram, brate, da ga ubijem, znaš, tako da. Zavisi sve, to ti kažem, ti zavisi s kim se borim, recimo s ovim.
Kroatom, Lemijem, Pejićem, njih negotivim i sigurno ću se boriti onako krvnički. Iz krvni žila. Ako se borim sad s nekim tu momkom koji je samuraj, koji to... Mene to ne radi. Samuraj, ja. Jel' tako? Što je samuraj? Ej, samuraj, ono, klanja mi se, mene, brate, nije volja. Pa ja, brate, ono mi se ne bije, brate. Ti zahtjevaš neku vatru, znaš, nešto da tako, te ispali, da ti možeš... To me radi. Pa radi, da ima neki hype i to ovako... Dosadno je, brate, kad ti ne možeš nekoga naći u svom rangu da te hajpuje. Meni je to dosadno za glas. Žiđe, brate. Jer uvijek je dosadno na jednu stranu, treba neka, znaš, da se neko suprotstavi. Tako je. Za tango treba dvoje. Tvoje, to si dobro rekao. Da, da. Ispričaš mu se mi lijepo, brate. Koliko je trajalo? 2 sata, evo te. Eto, a. Brzo mi prođe, iskreno. Ne znam kako je tebi. Jes, brzo pasalo. Ona je stvarno bilo ugodno. I, brate, mogu ti reći, toliko je spontan lik da ono, stvarno teče, brate, koji izmijeka. Yes. Ja sam to očekao da se uvjerim da vidim stvarno da je tako i stvarno yes. Je, brate. S tobom čovjek, ono, kad krene priča, samo teče. To, ja mogu pričati da su... Ja ne znam koliko tebe smaraju ovi intervjui tu. Ne smara me nošta. Samo ono što ti kažeš, ako se vrti ista priča, ja, ovo je dobro bilo. Ma ja, ne znam, jebiga, ja se nadam da te nisam puno smorio. Nisi, ba te silu, lagano. Meni je top bilo. I meni je top. Meni je uvijek top kad imam ovako ljude koji su opušteni. Sportašstvo, ne znam zašto, a to ne bi trebalo biti tako. Sportašstvo opušteni u intervjuu ima meni lično nego pjevač. A pjevač, brate, svaki dan frajer pred kamerom. Ili ovi influencer YouTube. Možda mu se smučilo, jebi ga. Moguće i to. Mada svi oni počeli, brate, glumiti. Ko ti je sljedeći gost? Ko mi je sljedeći gost? Čekaj. Neka ostane. Neću sjeći. Znam, on ti je sad u brutalno velikom hajpu. Top. Brutalno. Ali ti si na ovogodišnji epizod, tako da ti ideš prvi, zato sam ja ovako obuku isto retardno. Santa Claus, brate, niđe veze s jezom razom. Ono. Ali, pretpostavljam, ti si isto sada praznike sa svojima tu. Tu sad ja, neću ti ja mrdanić, ja se ubeo. Ne mrdam, neka me sa obitelji za praznike. Ma kaki, neću nić. O, za novu godinu ideš? Doma. Dobro, sad, gdje si sad večera za novu godinu, pošto... E, to, večeras doma. Večeras doma, najvratije doma idem. Slavi, imaš običaj da slaviš te nove godine? Ne volim ti ja slavic, generalno ništa. Ne radi me to, znaš. Jučer mi dođe frajer i kaže, sjedimo mi nešto na kavi, kaže o meni, pa vi ste, ja kad vas gledam, kao vi svi nešto pravite poslove, zarađujete ovo, ono, bam, bam, i onda ispadajte 31.12. toliki retardi, slavite novi mjesec, kaže. Ej, pa ima smisla. I onda i mene malo baci na razmišljanje. Jes, ali znaš, dobro, to su ljudi smislili da bi imali povod za neku prosu. No ja, brate, marketing, pa ako Black Friday postane buraz. Kad vidim da se svi našikaju, ono, kao slavimo slavu, i onda se svi oljušte od alkohola, da ne pričam šta ide i posle, primjera ima milion, ne svi, naravno, čas izuzecima. Meni se to zgadi. Mm. Ja to ne volim. Ma brate, kaže, mač bat. Kad je Božić, kad je Nova godina, kad je pravoslavna Nova godina, kad je, brate... Treba to isprati. Treba to isprati. I novčanik to treba isprati. I to. To, brate. Tako. A meni je trenutno tanak jako. Morat ću da ga podebljam uskoro, sa nekim dobrim novim mečom. Što je reć? Ako ko pita, samo kukaj. Zapamti. Samo reci, sve je dobro, nije bajno i sjajno, ali okej okay je sve. Maja, najgore kad kažeš da je dobro, onda ti ljudi hoće da te safataju, brate, sa svi strani. Ovako samo kažeš, brate, ma bit će to dobro. I onda te niko ne pita. Men tako taksista kaže, nemoj me Bogat pita šta se događa sa poslom, kakav mi je posao. Najgore kaže kad taksista pitaš kako ti ide posao. Živa kaže. Istina. I realno. Brate moj, hvala ti puno što si bio gost, što se istimo, što si došao, ipak nije mala stvar. Izvini što sam ovako zjevao, ne znam. Ma ne veze, bolje da zjevaš nego da zaspu. I to što znaš. Ne znam šta mi je upalo, ne znam se sam... Biće dole u komentarima da bi ga smorio. Ja. Ne, nego sam se naždro ćevapa. Ja, pa, i oborio te tlak. Ej, pritisak mi je pao, 100%, nema šta drugo. Pa nema šta drugo da bude. Sad ćemo te još nazvati. Pa ću ja nešto slatko. Slatko, nešto, baklavu moraš. To te radi. Kako volim baklave, bre. Znaš kako ima i dobri ovdje baklava. Baš volim. Hvala ti još jednom, hvala što si bio gost. Svu sreću ti želim prvenstveno, pošto smo kolege u podcast karijeri, onda naravno i u mečevima, jer ne sumnjam u tebe, brate. Šta ti imam poželiti u novoj godini, osim zdravlja. Sve ostalo ćeš sam napraviti i onaj, ostvar, dvije šake sve napravili. Vama, dragi gledatelji, hvala što ste nas pratili u 2023. godini, hvala što ste bili tu. Pripremite se na takve podcaste u 2024. da će biti haos. Onaj, ali dobro, bolje, što kaže on, bolje da ne obećajemo ništa, nego da pustimo sve svojim tokom da ide i onda fino ćete se moći iznenaditi. Lajkajte, šerajte, subscribeajte, gledajte podcaste, jer šta ćete drugo raditi, više podcasta danas ima nego muzičara ispred. Jesi, ono, dobro je to, neka. Nek se radi, nek se vrti mašinerija. Joe Rogan aparatima. Do iduće epizode, do idućeg podcasta, do iduće nove godine, veliki pozdrav od mene i vas. Ćao. Pozdrav.